Bežični znači bežic. To ti je to što ti kažeš kabel, beskabelni. Ne radi to bez kabla. No, kako ne radi bez kabla, što priđaš? Kjetvane, pa ja vas poštujem, ali to ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Alo! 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 Ama radi, ne zebaj, molim te, radi, nego ja ne znam kako se pali ovo kino. Pa ne može se upali bez kabla. To ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Radio 2. Evo ga počela. Ušli smo brod. Da, da, krećemo. Ovako sami smo, nema ko da nam uključi kameru. Dobar dan svima, ovo je emisija Ne može to bez kabla. Moj današnji gost je Bojan Milanović, pevač, muzičar, bio jako popularan krajem 80-ih, 90-ih. Koliko se sećam, zadnji album si snimio 2000-te, jel tako? Tako je. Da, kako se već zvao, Kraljica ili nešto? Kraljica. Da, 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 da. Snimo si posle, na kraju emisije ćemo pustiti najnoviju pesmu od Bojana Milanovića, koju, koliko ja znam, niko nije ni čuo, nije nigde javno pa, puštena. Da su meni krila sokola je pesma koja je baš nastajala tako u jednom autentičnom ambijentu. Prvo da kažem, stvarno zadovoljstvo mi je i čast da ću imati prilike da razgovaram o nečemu što nije deo, da kažem, onoga čime se... Evo mikrofon da se ti bolje čuješ, da. Bavim, ali na neki način i ima neke veze, znači kao, ajde da kažem, malo bolje od laika, ući ću u društvo ljudi koji su bili tvoji gosti, koji su svakako eksperti u smislu te ezoteričnosti uređaja, kablova, CD playera, DA konvertera, AD konvertera, zvučnika i tako dalje. Nadam se da će biti dobro iskustvo ovo, Šćepo. Kako da ne, ja znam da si ti, što kažu, veliki ljubitelj kablova, veruješ u kablove. Znam da u svom sistemu imaš šunjate Taipan, uglavnom imaš i Pitona, jedan šunjata Piton. Znam da imaš i Nordost Valhalu i Nordost Tir i imaš... ne mogu više ni da se setim, Dal Acoustic Zen i Harmonic Technology, imaš dosta skupih kablova i znam da si dosta... Synergetic Research Apex Tesla, da. Naravno ovo Tesla lepo zvuči. Da, kako da. Pa to prosto sam krenuo malo onako kako bi se reklo kod nas, uglavnom se radi tako da se uzimaju vrhunski uređaji, a na struju i na kablove se ne obraća toliko pažnje. Kad kažem u smislu studija, studijskog snimanja i tako dalje, tu se uglavnom koriste obični kablovi. Ja sam odlučio da malo tu dam šansu onome što je neobičajeno. Dakle, i onda sam nabavio prvo neke jeftinije kablove i vidio sam da ima promjene u zvuku, onom finalnom snimku. Da to dobija jednu posebnu dimenziju što se tiče i prozračnosti i neke topline, dakle da to nije besmislena stvar, pa konačno svi znamo da struja što je čistija, da ona u stvari se pretače i pretvara u taj zvuk i tu je ta magija u stvari, to je ono što je mene jako oduševilo, da jedno saznanje koje nam je tu nekako pred očima, tek sam spoznao razgovarajući sa nekim dobrim pametnim ljudima iz te branše audio hi-fi-a i shvatio sam da stvarno to ima smisla, da što se više struja pročisti, to se dobija osebujniji, bogatiji, skuplji zvuk, ono za čim zapravo svi težimo i moja namera bila da pokušam da ga usnimim. Da.
da tu skupoću na neki način usnijem, u pitanju je i veliki novac kada se uloži u sve to, i rizik samim tim da se ništa ne desi, jer on možda daje samo zvuk tog trenutka dok ga mi slušamo. To je za mene, mislim, kod nas to nije zapravo niko ni radio, da ide tako malo, da kažem, na slepo. I ja sam se pomalo i kockao tu, ali stvarno se pokazalo da kada je izašao snimak na CD-u, snimak bez tih kablova, i analognih i digitalnih, i iSebu i XLR i ovih strujnih, velika je razlika. Jednom prilikom sam otišao u jednu od naših tih renomiranih firmi koje prodaju tu studijsku opremu. Oni svi imaju tamo, kako bih rekao, te studijske zvučnike gdje može istovremeno da se sluša to što je. I ja sam donio taj CD na kojem je bila snimljena jedna kompozicija od Randy Crawford. Naravno, CD je morao biti originalan i puštano je kroz obične kablove, ove koji koštaju 2-3, ne znam, 200-300 dinara, i onda kroz ove kablove koji su referentniji, skuplji, pa i najskuplji. Evo, spomenuo si tu Valhalu Nordost. Just. To je tačno onoliko koliko para košta, toliko je bilo razlike, s tim što se mora, naravno, u toj, da kažem, audio i hi-fi životu, otprilike te razlike nisu toliko ogromne, ali recimo kabel koji košta 200 eura i kabel koji košta 2000 eura, naravno, nije desetostruka razlika. A razlika je možda 15-20%. Ali tih 15-20% mora da se plati da bi se poboljšalo za 15%. Što više ide konfiguracija, kvalitet kabla, pa i samim tim to možemo da prenesemo možda i na uređaj ili na mikrofone. Znači, već razlika između kabla od 2000 eura i 4000 eura je možda svega 3% do 5%. I sad onoga od 5000 pa do onog do 16000 eura je možda svega 1 do 2% razlika, ali se neki ljudi postoje koji i tu razliku hoće platiti i stvarno da dovedu zvuk do perfekcije, ono što je ljudski um uspeo do sada da snimi, da uradi. Tako je sa zvučnicima, pretpostavljam, slično. Znači, što se ide više i više, razlike u kvalitetu su manje, obrnuto proporcionalne, i dok se ne dođe do toga da se stvarno možda 1-2% plaćaju u mnogim hiljadama eura. Da, pa dobro, ta razlike u tim višim klasama nisu tolike kao što cena govori. Ajde, vratit ćemo se na kablove, malo da pomenemo još tebe. Kako si ti ušao uopšte u tu priču, muzika, pevanje, otkud ti u tome? Pa vidi, Čepo, to je proces jedan koji je, recimo, ne znam, valjda treći ili četvrti osnovne sam bio, kada sam poželeo da sviram. Moj brat je svirao već u našoj muzičkoj školi u Šidu ovde, harmoniku. Mi smo imali jako dobre, talentovane, da kažem, stvarno dobre nastavnike i profesore muzike. I odlučio sam se za flautu. Veče pre toga je na televiziji valjda bio Arsen Dedić, u neki festival je bio, i meni je interesantno bilo što se taj instrument držao ovako sa strane, neobičan. Rekao, ja bih voleo ovo da sviram. Mojim roditeljima sam rekao, a sutradan je bilo taj upis, i tako je to krenulo. Svirao sam klasičnu muziku, imao sam i lepog uspeha u tom pravcu. Jedne godine sam čak osvojio republičku nagradu na flauti, prvo mesto zauzeo na takmičenju. Zašto to ističem? Zbog toga što naša muzička škola šidska je mala, nije bila referentna kao neke muzičke škole u Beogradu ili većim centrima, gde je bilo i mnogo
profesora koji su mogli da uče ovaj, učenike, da prenesu znanja. Ovo je bila mala škola, a ipak smo uspjeli da uradimo nešto što se posle nažalost nije ni ponovilo, mislim što se tiče ovaj, muzičke škole u Šidu. Onda je došlo ovaj, onaj period, to su fazi 70. i neke godine, 5. 6. U Šidu je postojala čuvena u našim tamo, kako bih rekao, u srazmeri našeg malog mesta, čuvena grupa koja se zvala Max, koju je vodio Grčić Srba, i on je meni ponudio da ja sviram flautu u toj grupi. To je tada bilo mnogo drugačije nego godina kasnije, mnogo je teško dolazilo se do mikrofona, instrumenta. Mikrofoni nisu ovako stajali kao sada ovaj, nego se to obično lepilo sa selotejpom. Pojačala su bila ili pravljena, ili ko je imao original, to je, mislim, dolazilo da se gleda već. I otprilike, čovjek me je pozvao, nisam imao ništa osim, pa čak nisam tada imao ni instrument. To je bio instrument iz muzičke škole, flauta, i čak što više samo da sviram flautu. To je bilo stvarno nešto čarobno i lepo doživjeti da postaneš član grupe koja je bila nešto veliko u našem gradu i koju smo svi gledali onako sa kao nešto jako veliko i nešto jako lepo i posebno. Tako je krenulo, posle su došle neke druge grupe, u jednom trenutku sam polako krenuo sopstvenu solo, da kažem, nastupe. To se desilo u Šiofoku na Balatonu, to je bio internacionalni festival u Mađarskoj 1988. godine. Iz celog sveta su bili učesnici, nešto kao neki oblik Eurovizije. To je u stvari taj veliki nastup, je u stvari bio moj prvi nastup, jedan sudar sa svom tom mašinerijom i menadžerijom koja prati taj posao. Prilično je to sve bilo neobično, i neobično je to što sam ja iz jednog malog gradića u Sremu, iz Šida, dospeo tada uz neka velika imena koja su tada svetska poznata, koja su tada isto nastupala u Mađarskoj, te 88. godine. Otprilike nisam znao šta mi se dešava, ali se dešavalo. Dešava se nešto lepo. Da. I lepo i gotovo nemoguće iz te perspektive tadašnje. I onda je dalje Mesami, Beogradsko proleće, festivali u Rusiji, Belorusiji i tako dalje. I ja sam još uvek u tome, nisam u toj frekvenciji, kao što si sam rekao malo pre, ali ni za čak šta više, još sam se više približio muzici, jer onda kada su tu mediji, kada je tu snimanje i tako dalje, najmanje imaš vremena da za onu iskrenost koja je neophodna, ona iskrenost prvobitna, da kažem, koja je neophodna da tu, to traži tišinu, to traži mirniji život, i otprilike to je sad taj, da kažem, način života. Da, umetnički život. Možemo tako reći, mada ne razmišljam o sebi kao umetniku. Biti umetnik je velika, jedna velika dimenzija, zato što čini mi se da umetnost jeste ona spona. Znaš, mnogi naučnici su pokušali matematički da izračunaju harmoniju svemira, harmoniju univerzuma i svega toga, međutim mislim da to jedino može kroz umetnost, da se tu može pronaći formula u tom stvaralaštvu koje je uvek spoj sa svim tim što nas okružuje, od naših mikrokosmosa do svakolikog univerzuma, i tu negde umetnik može da se prožme u trenutku dok stvara svoje delo, bilo da to vaja nešto, bilo da slika, bilo da stvara kroz frekvenciju, dakle muzičku, muzički oblik. Tu u tim trenucima tišine, osamljenosti i interakcije sa tim delom koje se stvara, tu može da nastane dodir sa tim svakolikim, sa tim što je teško rečima objasniti, i
Ukoliko umetnik uspe da prenese to na svoje delo koje radi ili delić toga što je osetio u nekom trenutku, onda mislim da to počne delo da zrači to. Bilo da je muzička numera, bilo da je slika ili pokret i tako dalje. Ajde, da, reci u stvari, koji ti je omiljeni hit od tvojih pesma? Da li bi neku pesmu izdvojio? Teško. Kažu Katarina ti je najveći hit. Pa jeste, Katarina je najfrekventnija bila ovako, možda čak i ova pesma iz Srećnih ljudi. E, jeste, jeste. Međutim, mislim ali da... Ali ta pesma nije ni na jednom albumu bila, koliko ne, se sveća. Ne, ona tako. Nije se našla ni na jednom nije, albumu. Jednostavno, mislim da je teško izdvojiti neku pesmu, zaista. Ja mislim da je to svakome. Volim, neku volim zbog toga što je bila prva koju sam je u studiju uradio, kao što je kompozicija Zagrizi me jako, gde sam snimao u Kastavu, tamo iznad Opatije, u studiju Andreja Baše. Zatim, Vučicu sam pevao upravo na ovom malo prespomenutom festivalu u Šiofoku. Nju volim opet zbog toga, jer on automatski to te seća. Vezujete, da, uspomene. Vraća, tako vraćate je. On. Kad duša zamire, opet zbog Beogradskog proleća, zbog nekih prvih pobjeda koje su se događale. Jutro isto mesam, isto neke nagrade i tako. Sve to želeo bih. Da. Kompozicija prva Budva da. Baš je bila onaj prva pesma Mediterana. To je nešto što teško je to izvojiti, verujem. Meni se sviđa ovo od Roy Orbisona što si obradio, Reke ljubavi, lepo si to otpevao i sećam se, sad ovo sam pomenuo da bi se vratio kako smo se ja i ti upoznali. Bilo je to negde 2001. druge, ja sam prodavao na oglasu na Kamičijev kasedek, ti si se javio, našli smo se kod Buvljaka na Novom Beogradu. ZX9, da, čuveni. Da. Našli smo se kod Buvljaka, došli smo kod mene, ti si tad imao malo kraću kosu sad, koliko se sećam, ja te nisam odmah prepoznao. I sećam se, ti dolaziš kod mene i kažeš, možda pustiš ovaj CD, a vidim na CD-u piše Bojan Milanović, i onda mi sine u glavi, pa ti si rekao Bojan Milanović. I tako je krenulo, i taj dan smo imali dosta avantura do ponoći, nevjerojatno. Da. Šta nam se dešavalo, ali ajde sad ono što kažu. Ja sam poneo tačno CD, tako je. Da, poneo da. Sam CD, ja mislim da bila i... Tvoja tadašnja devojka, mislim da je bila, jeste. I poneo sam CD prosto zato što poznajem zvuk. Najbolje sopstvenih kompozicija. Znam, to si mi rekao, da. Da, i tačno u neko doba, taj dan je dugo trajao. Jako dugo, gdje smo sve završili. Ova je silom prilika, nešto smo mi, ono što kažu, da, to je bila storija. Međutim, lepo je što smo uspostavili to jedno lepo poznanstvo i drugarstvo, i što su ti događaje, evo to su te refleksije kao malo pre za pesmu. Da. Stvara asocijaciju nešto i znam da sam video lepih uređaja kod tebe tada. Da. I kasnije. Jeste. Ono što se tiče kase dekova, to sam uvek se trudio. Jako. Eto, to je bilo ono što kažu, lepo upoznanje, pa posle se sećam sljedećeg segmenta, kad si doneo kod mene dva šunjata Taipan kabla, pa smo probali na mom Krell pojačalu, tada sam imao KAV 400XI i Rotelov DVD je bio, slušali smo Dajanu Kralj i ti si tu tačno na jednom određenom delu pesme gde ona peva, obratio si pažnju na vokal i rekao, ovako želim da mi se čuje vokal. A to si dobio sa šunjata Taipan kablima. Možda se ti sad ne sjećaš. Sjećam se. Ima kako tome ne, možda 8-9 godina. Sjećam se i tekako. Bilo je, jednostavno smo primetili i to da je kabl dao kad si prikopčao. Ne, jeste bila razlika. Raširio je sliku. Odjednom smo imali utisak da su neki mnogo veći zvučnici u toj tvojoj sobi. To je bilo, to reci mi, 2016. snimio si
pesmu Vranac, ili 2016. Ne, ne, Vranac se nalazi na onoj CD-u iz 2000-te, ali sam ga malo remasterio. Ne, ne, remaster i spot si napravio novi, tako to je, sam mislio. Tako je, 15. 15. 2015. 15. negde je letnji period. Znam, tako znam je. Da je pesma od tada, ali znam da si uradio malo si to, ovaj, što kažu, jeste. Poboljšao. Pa vidi, malo sam promenio zato što je pesma preišla, imala je spori deo, pa brzi, pa spori, pa brzi. Odlučio sam da pokušam da je postavim samo da ide spori deo kad ide sporo i kad brzo krene, da stalno do kraja krene brzo. I onda smo uradili sa ekipom iz Soko Banje, Aca Picasso, njegov tim, uradili smo jedan simpatičan, onaj zapravo lep spot koji oslikava onaj predivni predeo tamo i koji je prosto onako isto jedan trenutak u vremenu. I kako vrijeme protiče, on će sigurno imati neku svoju dragost uopšte. Ali ono što sam hteo da kažem, radeći pomalo, pošto ja ovo ne radim profesionalno u ovom svom studiću, već prosto onako iz ljubavi, moram da primetim da jednu stvar koju apsolutno nisam imao prema tome nikakav odnos. Dok smo radili, sve su to bili vrhunski studiji, snimke za ono što je se kasnije našlo na CD-ima i na pločama, moram da kažem da nisam shvatio koliko je bitan taj segment, koliko je bitan onaj čovjek koji sedi za mix pultom, studijskim mix pultom. To sam polako shvatao tek u trenucima kada sam sam pokušavao nešto da usnijem. To je zaista jedna čitava nauka, jedna ogromno znanje, ogromna moć slušanja pa i gledanja, jer utvrdili su da čovjek kada zatvori oči, da čuje određeni broj frekvencija manje. Znači, u pravu su oni ljudi koji kažu, znalci koji kažu da se ne sluša samo ušima, sluša se očima, kožom, kosom. I to su te finese koje su šokantne. Tada ja to nisam imao, tu percepciju i shvatanje i doživljaj. Međutim, kažem, kasnije kada sam ušao i sam u to da pokušam da usnijem vokal, neki instrument i tako dalje, tada sam shvatio kolika je to potrebna moć, znanje, ako hoćete, ako hoćemo inteligencija. I zato se divim sada snimateljima s kojima sam radio i onaj prvi CD i drugi i treći i četvrti. Divim se zaista jer ti ljudi nisu ne izlaze u javnost. Da kažem, na neki način sav krem dobija izvođač. Jest. Ovi ljudi koji su veoma bitni da taj zvuk, nije tu samo pesma, ono što će se dopasti slušaocu ili gledaocu kroz spot. Tu igraju mnoge druge stvari i jedna od veoma bitnih stvari jeste i čovek, proces snimanja. Ti ljudi, nažalost, su senci. A on, to je zaista, ali zaista isto umetnost. To je zaista jedna velika umetnost. Umetnost pretvaranja u zvuk nečije zamisli, zvuka gitare, flaute, trube, bubnja. To je čitava nauka. Reverbi koji se posle postavljaju u prostoru. Svi ti silni instrumenti kojih može biti i do kanala tih upotrebljeno i preko 30 i 40 i 60. Zamislite da se to spoji na ona dva kanala koji će stereo izlaziti ili ko sluša mono na onom jednom kanalu. Ti silni kanali, ti silni instrumenti, vokali i glavni vokali, da se to sve čuje. To je zaista umetnost, to je nauka. I ja sam zaista se divim tim ljudima, mojim saradnicima s kojima sam imao zaista čast da sarađujem, da evo, jednog dana sam dakle postao svestan koliko su ti ljudi zaista bili bitni.
Čovek ceo život uči zaista i neverovatno je koliko mislimo da znamo, ali zaista u stvari jako malo znamo. Jedino kada nas život dovede u situaciju, ja nisam znao da ću ikada uspeti da sakupim neke uređaje i da radim nešto od toga, da malo, što se kaže, se igram sa tim, ali eto, desilo se, a kroz to sam shvatio koliko je to zapravo težak posao, da to nije uopšte igra, da je to nešto veoma ozbiljno. I ljudi kada slušaju CD treba da znaju da u tom tkanju, osim onoga koga vole da slušaju, se nalazi nešto što se ne vidi, što se, o čemu se ne priča mnogo ili uopšte se ne priča, a da su ti ljudi i senke zapravo mnogo doprineli da neko delo se dopadne i postane opšte poznato. A sarađivao si, ako se dobro sećam, i sa Vojkanom Borisavljevićem? Jeste. On mi je bio gost u emisiji takođe. Šta bi rekao za njega? Pa to je vrhunski profesionalac, čovek koji ume da napravi pesmu. Što je danas jako teško, jer danas svih ovih godina uglavnom vlada produkcija. Pomalo nešto od onoga što sam malo prepričao, gde veliki, veoma su bitni upravo ljudi, snimatelji i tako dalje. Produkcija vlada i malo je prave pesme. Vojkan Borisavljević je čovjek koji ume da napravi pravu pesmu. Šta je prava pesma? Ona koja će pronaći put do slušalca bez mnogo reklame. To se upravo, na primjer, desilo sa Katarinom, koju si spomenuo, Šćepo. Katarina nije bila gurana kako se to inače radi. Tu se ulaže novac da bi se to puštalo, sekunde, minute na televiziji, na radiju su veoma skupe i ulaže se novac da bi se to vrtelo. Ja nisam imao taj novac, nego je prosto pesma sama po sebi poletela. Ona je prosto imala to nešto hitersko u sebi. Naravno da je bitno i osim toga kako pesma izgleda, bitan je segment koji smo malo pre pričali, gde se snima, kako se snima, bitno je naravno i ko je peva, sve je to bitno. Nije, sve treba se uklopiš, uklopi. Znači, nije bitno, znači, samo ko je peva. Znači, može to biti i neko veoma poznato ime, a da se ne uklopi to. Činjenica je da je Katarina pre svega imala taj kod kompozitorski i tekstualni. Ja to govorim sad iz razloga što desilo se da sam je između ostalo iz pesama pevao i u Moskvi, u Rusiji, kada sam imao neke nastupe, u Belorusiji, kada je bio sveslavenski bazar muzike, gde su okupljali svi pevači slavenskih država, što je bilo jedno predivno iskustvo koje, ne znam, to traje 7 do 10 dana, to se isto ne može zaboraviti nikada. Sećam se da su publika koja je prvi put, dakle, čula Katarinu, reagovala jako, jako dobro. Pesma imala tu moć. Ima dobro izvođenje. Ja mislim da si ti tu sa izvođenjem baš... Možda je i to. Iz tebe da je to onako izašlo baš onako lično, kako bi rekao, ono, emocija neka izašla iz tebe kroz tu pesmu. A možda si imao neku Katarinu pa ne znam. Ne sećam se. Znam da si imao puno žena u životu. Šalim se, ovo malo sad asociram na Julija Iglesiasa, o kome ćemo da pričamo. Pa vidi, iznenadio bi se, nisam toliko imao koliko možda imaš osjećaj da je bilo. Pa dobro, ja sam se malo našalio. Dobro. Ne sad te ljudi ozbiljno, malo šale. Da, ali one koje su bile, zaista su bile posebne. Da. Ne, ja rekao, možda si posvetio pesmu nekoj Katarini. To si ti pa morao si pitati Vojkana Borisavljevića. Nisam. Pošto on napisao. Da. Doduše, tekst je pisao Filip Beli, to je čovek s kojim on sarađuje, tako da, ali svakako sam se prepoznao u Katarini. Da, odlična pesma. Evo i meni,
kada je ponekad pustim zaista dobre pesme. Mislim, ovo sad što si pomenuo za Vojkana Borisavljeća i ovo što se ja nadovezu, hoću da kažem, to su neke pesme koje zaista traju. To što pravi Vojkan Borisavljeć, što kaže, nije ono od danas do sutra, prođe pola godine, godinu, svi zaborili, ovo su pesme koje traju već hvala zbog jako, toga, jako dugo. Hvala zbog toga, to je nešto što svi mi negde, mi izvođači, pevači, zabavljači, držimo negde neku nadu u srcu da će neka pesma ostati da traje i posle našeg fizičkog biti sebe. A i rekao bih i ja i mnogo ljudi bi se sigurno složilo, i ljudi s kojima pričam, da su ipak te neke pesme ranije bile mnogo, mnogo bolje nego ove što se prave danas. Pa, naprimjer, konkretno, evo ja sam ono, što kažu neka generacija, rođen sam 73. pa ajde da kažemo, pamtim te pesme iz 80-ih, 90-ih, nekako više su mi one ostale kao hitovi nego ovo danas što se pravi. Po meni je dosta tu kvalitet ono pao. Što se tiče samih hitova, i mislim da je možda mnogo otišlo u komercijalu, pogotovo ovde kod nas. Pazi sad, to možda ima veze i sa tim što kažeš, a možda ima i sa veze, ima veze i sa tim s kim si slušao te pesme. Da. Tako da ostaje i taj trag sećanja. Malo zbog sve nama lepše kad smo bili mlađi ili kad smo odrastali. Jest. Ali činjenica je da ima lepih pesama i danas. Jeste da se da je brzina koja iz života prešla i u muziku, ali opet ima dobrih pevača koji umeju da osete pesmu, da iznesu, i svakako da je dobro što imaju onih starih pesama, one nose svoju energiju, sećanja onih koji su slušali u tim vremenima, a i ovo danas što se stvara, biće jednog dana, odnosno što se sluša, biće jednog dana nečija sećanja. I imaće tu neku dimenziju opet. Otprilike mi nemamo takav kontakt, na primjer ti koji si dosta mlađi, nemaš odnos prema muzici koja je nastajala pre tvoga rođenja. A najjači odnos ti je negde tamo kada si imao 15-16 godina pa nadalje, jer to je trenutak kada se upoznaje onako onaj svet koji je nosio onu svoju čaroliju neobičnosti. Tako da pa dobro, ja sam mislio u smislu nema više da kažemo tako nekih grupa, ono što kaže u pesmi Parni valjak novih bendova, jer nema više kao nekad, ono. Ti kad pogledaš sad 70-te, 80-te... To si apsolutno u pravu. To je apsolutno bilo nešto neverovatno. Koliko je tu hitova bilo. Sad izdvojiš neku novu grupu ili, kako kažu, novi bend, posle 2000-te da izašao, da je napravio neku veliku karijeru, neke velike hitove. Već apsolutno. Čovjek bi morao malo onako po sećanju da... To ima veze sa nečim drugim. To je, nažalost, proces. Mi smo živjeli nekad u jednoj državi koja je bila Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, Titova Jugoslavija, koja je bila skup raznih naroda, i u tim mešavinama proizilazilo je nešto lepo, novo. Bilo je jedno i pozitivno takmičenje. Bili su centri Sarajevo, Zagreb, Beograd, Skoplje, Titograd, Ljubljana. I tu svi ti centri su imali dobre studije, moćne studije, svaki je imao po jedan dobar studio, i tu je postojalo i to doza toga takmičenja. A moć tih grupa je bila i u tome što uglavnom su beogradski bendovi više bili slušani u Zagrebu i obrnuto, i taj ekskluzivitet je postojao tamo gde odakle nije poticao bend, već je ekskluzivitet i popularnost. Isto tako Bijelo dugme. Sećam se da sam pevao sam na moru u Lumbarda, jedno lepo mesto na Kočuli,
i bili su mladi ljudi iz Sarajeva i naravno ja sam, to je neka 88. godina, pitao sam za ono, Bijelo dugme, Bregović i tako dalje. Međutim, oni su imali dosta indiferentan odnos prema Bijelom dugmetu, koje je bilo ono, i bilo i ostalo. Da, da, naravno. I ja sam se iznenadio, začudio sam se da relativno hladno i tako sa prizvukom neke nonštalanštine u glasu pričaju o jednom Bijelom dugmetu. A to je jednostavno tako. Kada ti gledaš na ulici svakodnevno članove grupe, kada može da ih sretneš i ovim i onim okolnostima koje često mogu biti neidealne, gubi se ekskluzivitet. Zato su grupe iz Sarajeva imale veću ekskluzivnost u drugim centrima i obrnuto. Tako da, ali u pravu si ovo što kažeš iz razloga što je u to vreme nije, živjeli smo i u tom socijalizmu koji nije preferirao novac iznad svega. Znači, tada je važilo pravilo, pa ne znam, neka bude i zakrpa, ali važno da je čisto. Odelo ne čini čoveka. Skromnost je bilo nešto što se nije smatralo gubitništvom, asocijacijom na gubitništvo. Ma sve obrnuto od ovoga danas. Kontra, da. Kontra, i prosto mi sada ušli smo u taj neki novi način života, nove sisteme političke, koji su doneli sa sobom nova pravila ponašanja. Tako je, nažalost, i umetnost, a za mene je stvarno muzika jedna od najlepših kraljica svih umetnosti. Umetnost je postala roba. To je surovo reći, ali zaista tako, jer se prosto gleda, znači, to je ta bezosećajnost koju mi nismo mogli kada smo slušali muziku sa zapada, iz Amerike, Engleske, te čuvene bendove ili izvođače, solo izvođače, to mi nismo videli iza toga, ali već tada je to postojalo, koliko će toga da se proda. To je ta surova zapadna kapitalistička mantra koja sve nema, se meri kroz pare, da. Sve se meri, nema dakle, emocije, da. Nema duše, nema, i to što pre, što brže da se obrne i odmah. Mi smo ušli isto u taj nemilu istinu, da kažem, da se gleda samo to koliko se šta može zaraditi, kojom brzinom, i u skladu sa tim se onda sve parira se tome. Znači, otuda i pesme možda prolaze one koje će se dopasti mladim ljudima. Mladi ljudi konačno u svojim rukama drže i te uređaje, mobilne telefone, koji sada služe da se odmah može glasati u određenoj emisiji. Stariji nemaju vremena da se time bave i automatski mladi ljudi diktiraju kulturu, kulturni milje koji će se razvijati. Ne mislim da je to loše, ali mislim da je upravo se onda dešava ovo što si rekao, da pamtimo i da su mnogo bolje pesme možda bile iz tih prošlih vremena. I u stvari možda i grešim kada kažem, mislim možda ipak da i to i nije dobro. Jer nije dobro da ukus formiraju ljudi, mladi ljudi koji jednostavno ne poznaju prave zakone života, diktiraju ih time što imaju te mogućnosti, poznaju način kako se sa tim rukuje, imaju slobodnog vremena i kao proizvod toga možda je upravo i došlo do toga da su mnoga imena nestala sa scene, naše scene, zaboravljena prosto, jer u datim okolnostima nisu bili dovoljno in, što ono se kaže, in u smislu da je ta muzika nešto što će mladog čoveka zaintrigirati. Isto tako moram da kažem da su određeni muzički pravci koji su došli sa zapada ne pripadajući našem prostoru, a zauzeli su ogromnu, kako bih rekao, ogroman prostor medijski ovde, i
recimo, ako je rap muzika tamo na zapadu imala neko opravdanje, jer to je muzika crnaca. I oni su tamo, znamo kako žive, da postoji geto i da postoji odvojenost jedna. Iako se zapad kune u ravnopravnost, u ljudska prava, Amerika i tako dalje, mi znamo da to malo u praksi drugačije izgleda i da to baš nije tako. I oni su imali razloga da stvaraju tu muziku koja ima bunta toga, bunta nezadovoljstva zbog načina života i onim s čim su okruženi, jednim oblikom segregacije. Dakle, nepojmljivo je da se takva muzika primila kod nas. Da li u pitanju imitiranje, imitacija, da li u pitanju jednostavno namera određenih centara moći medijskih da se to isto tako ovde postane prijemčivo, ja to ne bih smeo sa sigurnošću da tvrdim, ali sigurno da nečega od toga ima, tim pre što ta muzika repuje se, znači govori se uglavnom i tako dalje, omogućava da mnogo više ljudi bude u poziciji izvođača, jer ne mora baš da se zna da se peva perfektno, ne mora, da. I tako da sve to ima neke veze, ali svakako da je na neki način kvalitet gubio zbog toga, zbog tog kvantiteta. Pa ako hoćeš, možda bi bilo dobro da primetimo i sljedeću stvar ovdje. Pre godinu, dve dana negdje na nekoj televiziji sam gledao, pitali su na ulici ljude, mlade ljude, čime se bave. Od 15 ljudi koje su pitali, 13 je reklo da se bavi nekom umetnošću. Došli smo u situaciju, kako neko lepo primetio, da sad imamo više izvođača nego publike. Više imamo na sceni nego oni koji prate to. Svi su nekako ušli u tu umetnost. Ne mislim da je dobro zato, iz tog razloga da su ti show programi, ne znam, gde mladi ljudi ulaze da se takmiče, da pevaju, to više nisu festivali, to su sada emisije u kojima takmiče, kako se zovu? Ma ne znam, ne pratim, znam, ima svašta, znam, ali tu se pevaju već pesme koje su poznate, znači nema postoje, kreativnosti, nema novih pesama, problem je tu dvostruki, dvosmerani. Onima koji žive od toga uskraćuje se prostor automatski, jer publika voli i to da vidi, naravno, da, mislim, da, gledalac. Sa druge strane, mladom čoveku koji učestvuje u takvoj jednoj emisiji, koji nije doživao scenu, uskraćuje se mogućnost da on odjednom doživljava onaj vrh, znači krem na tortu. To nije dobro, jer kad taj show program prođe, neko će pobediti od njih, jedan jedini će pobediti, i kada taj show prođe, program nema, on ponovo posle dolazi u onaj stari obični način života. Mnogo ono što traži ovaj put umetnosti jeste da se ide korak po korak, da se malo po malo na tom putu gradi, izgrađuje, i da se dođe u nekom trenutku, ako čovjek izdrži, jer to jeste hleb sa mnogo kora, pevački hleb, muzičarski hleb, ako hoćeš, i odmah doživjeti svu neku popularnost ili slavu ili nešto, to je kontraproduktivno iz mnogo razloga. Ajde da se vratimo malo na, ti si poznati po studijskom radu, ajde malo da pričamo o mikrofoni, ono što kažu, pričao sam s nekim gostima, mikrofoni se uglavnom sparuju sa pevačima, znači ne može svakom pevaču da odgovara isti mikrofon, makar on bio i skup, preskup, pa ne znači da će da bude dobar za tog
određenog izvođača. Što kažu, to sam pričao i sa nekoliko gostiju, i sa Vojkanom Borisavljevićem i sa Srđanom Obidikom. Šta bi rekao kod tih mikrofona, znam da ih i ti, ono što kažu, imaš, menjaš. Apsolutno je tako, čak i od pesme do pesme zavisi. Kompresija, vokalna kompresija zahteva i određenu vrstu mikrofona. Ja recimo, evo ovdje, nije daleko. Da, što kažu, ne moram odustati. Da. Ovdje se nalazi jedan... Ja mikrofon. Tačno. Znači boja vokala je bitno drugačija, da li se radi na, ne znam, Neumann mikrofonima ili na AKG-u. Pa evo, konkretno mi je jedan gost dao emisiji primjer. Koji je to? Je to Sennheiser ili? Ne, ovo je Neumann. Vidim da je bila kutija Sennheiser. Ovo je jedan redak Neumann iz starih davnih godina. Pa kažu godina. Da su ti stari mikrofoni... Da, nešto tu izuzetni. Ima. Nešto tu ima. Doslovno sam radio na novom Neumannu. Možeš da ga pokažeš da vide ljudi. To je redak jedan primjerak. Neumann. Da. Jako lep za ženski vokal. Za ženske vokale dobija neku svilenkastost, baš onako hvata, kako bih rekao, svaku emociju, gotovo je prenosi i pretače u snimak, jel, ono što se zvučno da zabeležiti. Radio sam na Neumannu koji je nov potpuno bio, i na istom takvom koji je bio nekoliko decenija star. Zaista je bila velika prednost u ovom starom mikrofonu. Ne znam zašto. Potpuno isti broj. Isto. To mi svi gosti kažu u emisiji, se slažu što se mikrofona tiče, da su čak oni stari mikrofoni iz vremena kad je Hitler držao govore, da su čak ti mikrofoni bili... Zašto ne Churchill ili Stalin? Pa dobro, eto, oni pomenuše Hitlera, pa eto ja sad... Pa da, vidi. Da, prenesem što oni kažu. Vidi, to je taj apsurd. Apsurd je prosto, to su bili lampaški mikrofoni. Ja imam i taj AKG-ov, C12 čuveni. On je, za razliku od ovoga koji je ovako mali i pomalo neugledan, ona je ogroman, ali karakteri su bitno drugačiji. I ona je lep na svoj način, ali ne bih nikada menjao za čuveni C12. Ne bih, stari Neumann. Vidi, to je taj paradoks. Lampa se pokazala, kao što znaš i kao što svi ljubitelji ezoterije i high-end hi-fi-a znaju, da je lampa neprevaziđeni zvuk i do današnjeg. Ona se usavršavala tamo od, ne znam, 20-ih, 30-ih godina pa nadalje. Neko kaže da to ima veze i sa onim vazduhom, pošto mora neki vakum da uđe u taj vakum, određeni vazduh koji biva zaptiven sve te decenije kasnije. Neko kaže da to ima veze i sa tim, da su te lampe i nadalje toplije, bolje i kvalitetnije od ovih današnjih. Postao je čovjek u A nišu koji je pravio te lampe, i neke od tih lampi su, čujem da se ugrađuju i dan danas, su ta najskuplja pojačala koja koštaju, lampaška, po ne znam 100-200 hiljada nevjerovatnih tih dolara, eura. I kažu da on obavezno, pre nego što bi taj učinio taj proces da dune u to i onda se to zatvori hermetički, popio neku šljivovicu. Aha. I da je taj dah
morao takav da uđe unutra. To sam čuo iz Niša. Kad policija zaustavi pa kaže... da. Tako da možda ima nešto u tome. Ali paradoks hoću da kažem što je prešlo sve na digitaliju, iako se izmislilo nešto što je već bilo najbolje. Lampa je neprevaziđena. Ima i tranzistoraca, naravno, ali lampe su ono što je danas i dan danas najskuplje na svetu, što kad sprave i ovi naši majstori koji stvarno su postali svetski poznati brendovi koji prave ta pojačala, konvertere, zvučnike. Traže lampe iz tih tenkova ili ne znam već kako, iz prošlih decenija, iz te ratne tehnike. Kažu, iz MIG-ova, iz aviona. Iz aviona, jeste. I to je taj, kažem, ponavljam četvrti put, paradoks je da smo prešli na digitaliju. Kada je već izmišljeno nešto što je bilo vrh vrhova. Tu nešto neštima. Zašto je to tako? To je mnogo veliko pitanje. Ali verovatno zato da bi se moglo to sve omasoviti. Pa dobro, kažu digitalija generalno, ne mislim sad na mikrofon, generalno kažu daje neke veće mogućnosti, olakšava rad. Pa to je to. To je to. Što je brzo, to je i kuso. Što je lako, to često ne bude. Ovo što su gosti pominjali kod mene u emisiji za digitaliju neki, da. Jeste, ali mi vidimo da pravi vrhunski konverter, znači, on je jako skup. Znači, analogno-digitalni konverter bez 8 do 10 hiljada dolara, tu neće da se oseti ono što treba da se oseti. Neće biti analogije prave. Biće tvrdog zvuka, biće oštrina u visokim tonovima, činjele će zvučati neprirodno, ne toliko neprirodno, ali kad se stavi taj konverter, i to ne svi konverteri koji koštaju 10.000, nego samo neki. Jer u mnogim čuvenim nisu uspjeli to da naprave da to zvuči tako suptilno i da zvuči tako verno i prirodno. A da ne pričamo o tome da postoje Gakuna ili ne znam tako neke firme, konverteri od 80 i 100 hiljada. Ili čuveni Pacific Microsonic Model 2 koji je već postao kao sveti gral u muzici jer ga nema, napravljeno samo nekoliko, jedna serija mala, znači kojim se pretvaraju, on uglavnom služi za pretvaranje svih tih snimaka sa traka i onog što je nekada izlazilo na pločama, znači svi ti zapadni čuveni izvođači Pink Floyd, Neil Young, Bob Dylan, Jefferson Airplane i tako dalje, Genesis, sve se to prebacuje kroz sa analogije, kroz taj Pacific Microsonic Model 2. Dakle, postavlja se pitanje, ako moramo da imamo DA konverter koji košta 80.000 nečega, zelenih novčanica, postavlja se pitanje šta onda imamo u ovim konverterima koji su od, pretpostavljam da ne koštaju više od 30 eura, a nalaze se u našim kompjuterima. Ko je tu onda lud? Znači, masovnost podrazumeva jeftinoću. Jeftinoća podrazumeva unižavanje emotivnog faktora doživljaja svega ukupnog. Nije slučajno da postoje ljudi koji prave te zvučnike isto koji koštaju na desetine hiljada eura. Ili CD playere, ili šta sve ne. Znači, ovo što je dostupno ogromnoj masi ljudi, nažalost je jeftino, jeftino je zvučno, ono lepo izgleda i kad se čuje, čuje se, ali tu su i razlike velike. Kažem, paradoks je da je čovjek izmislio nešto vrhunsko, na neki način odustao od toga i ušao u jedno, u jedan, kako bih rekao, napravio korak ka nečemu što je isto tako treba mnogo para da bi se i dalje osjetila skupoća zvuka. A reci mi ovo, sad kad smo dodirnuli mikrofone, otišli smo malo daleko,
Kako je, na primjer, sad, ne znam, nastupaš na nekom festivalu, da li si pevaju s istog mikrofona, da li ljudi, kako da. To ide? Sad tu može se desiti, ako svi pevaju s istog mikrofona, neko će zvuči možda bolje, neko lošije, za nekog će kažu, ali ova ima dobar glas, ovaj nema, u stvari možda mu taj mikrofon ne odgovara. Što bi za to rekao? Tačno tako, ovoga, tu je problem taj što jeste za sve jedan isti mikrofon i to je stvar koja je po meni nedopustiva, ali svi festivali tako rade. Neki pevači dovedu svoje ljude čak za mix pultom da rade, da im obrade glas, verovatno verovatno da to ima smisla, ne verovatno, svakako ima smisla, naravno, ali pevati na jednom mikrofonu istom, svi glasovi i muški i ženski, to je nažalost jedna velika rupa zapravo u svemu tome, i to se tako radi. To se tako naprosto radi. Tu postoji još jedan problem. Kada se nađe na sceni, na festivalu nekom, vrlo često se dešava da uopšte ne čuješ ono što pevaš. Naravno, pevači koji imaju jače glasove, tog trenutka pokriješ i ono što bi mogao da čuješ autohtono tog trenutka sa svojim sopstvenim unutrašnjim uhom, da kažem. I ako ne radi na bini onaj mali zvučnik koji se dole ispred nalazi, ili ne pusti se vokal da se to čuje, onda je čovjek u problemu, i zato obično nose one slušalice pevači, da bi mogli da se čuju, da ne bi bili gluvi i slepi, jel, za zvuk. Što se tiče toga... Da, nastavi slobodno. Što se tiče tih pristupa, kažem, u pravu si potpuno, mikrofoni, svi su, jedan mikrofon je za sve i to tako ide. E, pa to je to bilo meni što čudno, kad sam malo ja ušao tu srž oko mikrofona, onda pomislim, čekaj, pa nije u redu da svi pevaju s istog mikrofona. Mislim, potpuno je drugačije kad neko ima svoj koncert pa donese svoj mikrofon, pa sve to što kažu prilagodi samom sebi kako su njegove glasovne mogućnosti, ali ovo na festivalima onda ume da zvuči potpuno drugačije. I što se samog mikrofona tiče, i što se tiče cele boje na mikseti, treba da se menja za određene vokale. Od osjetljivosti mikrofona i ulaza u miksetu, jer nisu svi vokali iste snage, čak na miksetama postoji ta osjetljivost, taj gain, koji ima sjelićice koja se pali da se nađe idealna konfiguracija ulaznog signala u miksetu. Niko to, ali apsolutno niko to ne obraća pažnju na to. To se, mnogo je grubosti. Čepo, mnogo je grubosti u tome. Ja se sećam, dok sam radio za jednu firmu, neću sad pominjati koju, bilo je to 2013. Bila je neka proslava, pevo nam je jedan bend, pored tog benda je nastupio Vlada Georgijev, znam da imao primetbe apropo ljudi koji su radili u tom delu, da, znači na tom majstoru ili na koga već, znam da je ono par puta rekao, ej bre, stavio ovako, ovo onako. Čuo sam da on inače ono izuzetan profesionalac i perfekcionista što se toga tiče. Eto, to što se tiče mikrofona, eto, to mi je bilo uvek čudno kako neko sad zvuči ovako, neko onako, pa onda tog nekog drugog čuješ negde drugde kad drži svoj koncert, pa vidiš da... Potpuno drugačije. Potpuno, bravo. Pa to su one stvari, finesice koje smo spominjali, kao što su snimatelji prilikom studijskog usnimavanja, to su te nevidljive stvari koje uglavnom publika i gledalac ili slušalac ne poznaje, ne zna šta sve tu igra u tom finom tkanju da se u konačnici pojavi pesma od 3 ili 5 minuta i sve ono što se čuje ili vidi na televiziji. Tu postoji mnogo toga nevidljivog, filigranski
izatkanog ili šta treba da se izatka da bi. Zato kad vidimo one festivale iz Sanrema se prenose ili taj Eurovizija, to je ogromna količina opreme za kompresije, za ekvilizaciju, za psihologiju uopšte tog zvuka. To su enormne količine, neverovatne prosto. A to ima svoje zašto, to je, ponovit ću ponovo, zvuk je nauka, zvuk je moćna nauka i zvuk je ogromna moć. Ogromna moć koja se reflektuje i u tome da može da nas podigne u trenutku kada smo u lošem raspoloženju, kada emotivno nismo dobri, kada postoje ove ili one, kako bih rekao, emocije. Zvuk ima moć najpre od svih umetnosti da iz nekog disbalansa. A da bi se taj zvuk postigao, to počinje od toga, ovoga, da. Do onoga u šta će se usnimiti. Od mikrofona, kabla, pa... Tako je, sve je to. Pa dođe do kućnog hi-fi sistema. E, šta bi tu rekao, koliko je teško preneti taj zvuk da toliko dobro zvuči na CD-u, na ploči, kad mi pustimo kući to da slušamo. Koliko je to dobro iz studija preneti do... To smo malo predodirnuli. Do hi-fi, jesmo, da. Kad smo rekli da je sad omogućeno preko mobilnih telefona i tako dalje. Ali upravo se radi o tome, zavisi od tog malog delića unutra, od tog malog konverterića koji će to pretočiti. Naravno, kućni uslovi, to su slabiji ti konverteri unutra, ali što je, naravno, snimak urađen u većem, skupljem studiju, kvalitetnijem, to će bolja performansa se čuti i na tom, da kažem, slabijem sistemu, dočim na onim najboljim sistemima će se upravo čuti na najbolji mogući način. Je li sve u redu? Da, jeste, ja nešto gledam. Reci mi, ajde da se vratim opet malo na kablove. Da. Šta bi tu još mogao da dodaš? Eto, mnogo si toga promenio. Da li ima neki kabl koji bi izdvojio? Pa, svi su kablovi imaju svoj karakter, to je dobro, svaki od njih, kao i svaki ovaj uređaj što smo spominjali, konverter, ako je Universal Audio, on ima to, ako je Apogee, on ima to, ako je, ne znam, Prizma i tako dalje, tako i kablovi, isto tako imaju svoj karakter i svoj duh neki, dušu neku koju daju, koju pružaju. Ono što je mene, ja sam malo to čitao, proučavao i iznenadio sam se kad sam video da se tu taj proces, da bi se napravio taj kabel, to su procesi čitavi, to se zamrzava na nekoj najnižoj mogućoj temperaturi. Kriogenizacija, da. Tako je, taj bakar se dovodi gotovo do čistote, ne znam kojih devetke onih. Da. Silnih. 99,999. Da, to gotovo do čistote zlata se dovodi, zato i oni jesu tako skupi. Očito što je plemenitiji metal unutra, on donosi plemenitiji zvuk. Sve to, onda se to na poseban način uvezuje ručno, nešto mora da se... Od geometrije kabla pa do svega što se radi. Tako je, valjda i tim kontaktom svaki taj kabel nešto dobija, tu se ulaže i energija i rad i trud, i mislim da svaki kabel, znači ove šunijate imaju svoju neku boju, patinu. Ti ih imaš dosta, pa zato baš sam ih i pomenuo. Da, imam i ovaj Nordost, recimo Nordost isto na svoj način ima to nešto. Tačno neke pesme kada radim, kada presnimavam i tako, tačno neki kablovi ležu za određeni oblik kompozicije. Ovaj Synergetic Research Apex Tesla, on je lep. Ja sam to neću, mislim da ovdje on traži
To su veoma kvalitetni skupi kabeli. Malo podigni gore da bi se vidio. Evo tebi ovaj Pixir Search Tesla. Ovaj, to su kablovi koji su skupi, ali oni nisu slučajno skupi. Oni tačno vrede, vrede svaku tu uloženu paru, jer ljudi mogu da vide. Jer jer se ti znaš da eto jednostavno to ima svoje zašto košta toliko i to se osjeća u zvuku. I malo pre sam započeo tu priču da sam onda odneo taj snimak u jednu prodavnicu te studijske opreme i prišao mi je prodavac i pitao je, dok sam ja na tim zvučicima to slušao i sa tog playera, pitao o čemu se radi, stalno slušate istu kompoziciju. Da, rekao, pa kaže, ja čujem razliku, ali šta se radilo? Pa rekao, jedna je snimljena sa običnim kablom, druga sa malo boljim, treća sa još boljim, verzija četvrta sa najboljim. I to se čuje. I momak je poželeo da presnimi taj CD da bi pokazao drugima, jer kod nas, nažalost, ne postoji ta referenca sa kablovima, da se to uvažava, i, ali to igra. I koliko sam čuo, najbolji snimci tamo na zapadu koji se rade, koji se snimaju u vrhunskim studijima, masterizuju se upravo sa tim vrhunskim kablovima. Znači, to je jedan od segmenata koji daje to nešto što je osebujno za snimke koji dolaze definitivno iz tih. Od nas, na primjer, evo, koliko sam ja pričao s ljudima koji su im bili gosti, baš i ne ulažu toliko u kablove kod nas, što se naših studija tiče. To sam upravo i rekao. Bilo je uvijek ono pitanje, zašto naši, ne znam, disk kad kupiš, ne zvuči kao neki disk stranog izvođača koji je snimljen u nekom boljem studiju? Pa oni imaju tu stvarno, jeli, prave vrhunske uređaje, pardon, imaju vrhunske studije. I to jeste tako, zaista je taj zvuk koji dolazi vrhunski, i šta mislim, to su jako dobro znamo. Reci mi, znam da si imao priliku da probaš i kablove od našeg Zorana Zupčića, Final Touch Audio. Probavao si njegove kablove, koliko se sećam, jako dobar utisak su ostavili na tebe. Pa da, mi smo ih čak slušali kod tebe. Da, Final Touch Audio. Jeste, mi smo ih slušali kod tebe i stvarno Zoran je napravio jako, jako lepe te pomake. Nisam već izvesno vreme imao prilike da slušam. Unapredio je sad dosta kvalitet kablova. Da. To mi je jako drago. Što čujem, ali već tada je on to, uglavnom sve svoje kablove ja njemu dajem semena na vreme da se to pregleda i da se vidi ako nešto treba očisti i tako dalje, jer sve to ima svoje i ta čišćenja znače. Semena na vreme Zoran znači održava te kablove i znam da imaju dobru konfiguraciju gde isprobavaju te kablove. Reci mi malo, ajde da pređemo na slušalice, i tu si što kažu, dosta toga pretpostavljam promenio. Da, pa nisam ono što sam kupio, imam dosta slušalica od Pionira, nekog legendarnog, ne mogu se sada imena setiti, ali to je ali ono što koristim to je 200-271, mislim AKG, klasični, međutim one nisu za studijski rad apsolutno, ili bilo kakvu masterizaciju ili finalizaciju snimka, tu nema, tu se ništa bitno neće, odnosno pogrešit će se ako se radi sa tim. Ono što nisam imao prilike da imam kod sebe i da radim u studiju, a što naslućuje da bi moglo dati pravu zvučnu sliku i muzičku, jesu slušalice koje sam čuo
Artistu, to je recimo jedna od kuća u koje vrlo rado odlazim i gde sam mnogo sarađivao u smislu kupovine uređaja. Tamo sam probao divne slušalice Ultrason 2900 i 2500. To nešto ide preko 40.000 od nekih 8, čini mi se, herca dole. Ja ne mislim da sam išta bolje u životu čuo, ali to je ipak subjektivno, jer to je taj trenutak tamo. Da, moram. I to su opet uređaji neki pojačalo u koje pa to... Pa neko dobro možda pojačalo za slušalice. Znači sve to ima veze, ali te slušalice su ostavile utisak koji ja nisam zaboravio. Mislio sam kada bude prilike da možda i njih imam jednoga dana svakako, i nažalost koliko znam moraju se sada naručiti, onog trenutka su ih imali na lageru. To i slušao sam AKG-ove 700 jedinica. 700, ja. Da, i mislim da ima i trojka, čini mi se, ili četvorka. Pa nisam pratio nešto koliko ima. To je isto jako lep utisak ostavilo, ali čini mi se da Ultrason nešto taj Nemac je uspeo da da prevaziđe Amerikance i Austrijance. Čini mi se da je tu napravljen pomak. Iako moram priznati da ono što rade Amerikanci u smislu zvuka daleko su ispred svih drugih. Ja nisam čovjek koji se oduševljava sa psihologijom američkog načina života i tako dalje, ali ljudi koji su napravili konvertere koji dolaze iz Amerike, kablove i tako dalje, daleko su ispred svega ostalog što sam ja čuo, bar ja, po meni. Pa dobro, to je tvoje mišljenje. Šta bi izdvojio, evo sad kad si pomenuo Ameriku, sećam se da si imao, ajde pređemo na zvučnike, imao si zvučnike JBL L112. Tako je. To se sećam. Šta bi rekao njima? Što ti kažeš, imao si ih onako sačuvane u odličnom stanju. Pa to... Šta bi rekao njihovom zvuku? One su ovako ovde dosta popularne i dalje im se na oglasu ovako, da kažemo, drži cena onako... Da kažemo, poprilično koliko? Dobro drže cena. Pa ne znam, sad zadnji put mislim da sam video da li za 800 evra ili... Ja sam gledao na... Sada ne pogrešim cifru, ali mislim da je bilo toliko, da. Ja sam gledao čak tamo na ne znam, stranim oglasima da su driveri, horne i to, one koštale po toj ceni čak, toliko mnogo. Što znači, pitanje je koliko, naravno, bitno je da to nije motano, da to nije dirano i tako dalje, da skretnica. Ovi su bili, to sam zvučnike dobio, mislim, preko mog brata iz Apatina, koji isto jako mnogo voli tu hi-fi i ezoteričnost, ima isto dobre uređaje. Znači, od čoveka, od poverenja, i znao sam da je to. Žao mi je što sam otuđio te zvučnike kasnije, jer to je bilo nešto jako lepo, jedan topao zvuk, prirodan i kako bih rekao, ja volim tu slatkoću neku koju je taj JBL, na kojem je pisalo James B. Lansing, znači iz vremena baš onoga ko je bio autor tih zvučnika. Imao sam Bosea 900 jedinice i mnogo 800 dvojki za nastupe. Za nastupe isto tako Ramze su izuzetno lepe za pevanje, lagano se peva na njima. Electro Voice da ne pričam, ali Boz je negde dobio u tom malom dao najviše, naravno, ali Boz nije bio za konfiguraciju moga glasa. A što se tiče hi-fi zvučnika i ovih za slušanje, evo ovde ja imam Questit zvučnike engleske. Questit, da. Jeste, da. Jako sam zadovoljan sa njima. To je, otkrivaju sve mane probleme koji nastaju u zvuku, širinu eha, reverba, pardon. Ovde ispod njih su Chandergé, to su zvučnici koji se rade. Možda ljudi nisu...
Chandergé zvučnici francuski koji se rade po narudžbini, oni su stari i iako izgledaju ovako, to su kao ono što je bio konj kad je konja birao Kraljević Marko, pa mu je rečeno ti uzmi onu ragu najgoru, a taj će biti najbolji, i posle to bio taj čuveni šarac. Tako su i ovi zvučnici Chandergé, stvarno stari su i tako dalje, ali stvarno to je remek delo za slušanje. Ja mislim da ih imaju ili su ih imali naši studiji, šestica, petica, čuvena Radio Beograda, Novi Sad, isto Studio M, da su imali te zvučnike. Nažalost, dešavalo se da su posle 2000. godine u toj euforiji novog, izbacili te stare stvari. Bukvalno izbacili i uzeli su nešto novo, nove zvučnike, nove mikrofone, sve novo, nove miksete. Mislim da su napravili ogromnu grešku, ali ogromnu grešku. Ja sam i radio posle toga, bez obzira što to izgleda fantastično, te miksete su famozne na oko, digitalne, Yamahe ili već šta, i zvučnici i mikrofoni, evo malo pre sam spomenuo te Neumane nove, potpuno su isti. Tako kako je sa tim mikrofonima, veruj mi, sa svim drugim u lancu uređajima nešto tu nedostaje. Mnogo su skupi, mnogo su, ajde kažem, referentni u smislu onoga šta piše o njima u tim specijalizovanim časopisima i tako dalje, ali ono što nedostaje, tu nedostaje života. I tu nešto, ono što su imale one ranije miksete, MCA, mislim da su bile i zvučnici tako, negde je to sve nestalo, nestala je čitava jedna generacija zvuka, ću reći bukvalno tako, nestala je samo tako, kao što su valjda pretapali one, da napravimo to jedno poređenje, možda je malo i neumesno, ali kad su pretapali ono silno oružje koje je postojalo, tenkove, avione u ovoj Željezari Smederevo, tako su istovremeno i to negde otuđili, nestalo je i uzeli su nešto novo, ne znam, nije to. Nisam oduševljen sa snimcima koje su kasnije proizašli. I ne znam koje bih uopšte izveo kao, naveo kao nešto referentno. A mnogo para je koštalo to. Pa jest, kako da ne. I ovo novo što su uzeli je enormno mnogo novca koštalo, a ono što je bačeno, uništeno, jer ja sam čuo da je to kao uništeno, sad da li jeste, da li nije, tu su bili i ti čuveni 931 CD i Studerovi, oni kosije su 931, 930, pa ne mogu sad da se tačno ili 730, 731 kosi oni čuveni. Znam, masa znam na koje toga misliš, ali stao mi mozak. Znam da im je dek ima oznaku profi 721A. Moguće da je 730, da. To je onaj kosi čuveni, da, Studer, moguće. Revox. Toga nema ni na oglasu. 730 ili 731. Bio da. Je trakaš onaj A807. Toga nema više da se kupi ni ovako, da polovnog. Pa gotovne. Vidim kad se ponekad neko da oglas da kupujete Studer CD playere i ponudi onako visoku cifru. Vidim ono da se to i dan danas onako traži. Prilično vredno je i pa, traži. Mislim da tu napravljena jedna velika greška, to je moralo bar da se čuva. Ili bar da se uporedi. Kad se uzima nešto novo, da se uporedi sa onim starim, pa da se vidi da li mi tu nešto dobijamo u zvuku ili gubimo. Ako gubimo, pa što bismo menjali ovo staro? Pa neki dan sam baš slušao Radio Beograd, nacionalnu radio stanicu, i oni su pretpostavljali da su zamenili sve sa tim kompjuterima. I naravno došlo je neki CD preskakao, prosto, ili počeo ono da viče brrr, kad titra, ne znam. Ne znam u čemu je tu poenta. Pa ja sam, evo sad ću ti reći, koja je to filozofija? Gostovao sam dosta puta na Radio Beograd 202,
Da. Što sam muziku s ploče i dalje imaju MT gramofone. Dobro. Imaju dva MT gramofona. Ofa, to je lepa, lepa. To je ono što sam video ovaj, nekada od pre što se sačuvalo, a sad vidim da od plera bio je neki Tascam, bio je Marantz, znači profi su ovaj, sprave u pitanju. Mislim da je Tascam bio CDRV 2000, to je CD rekorder. A od zvučnika vidim da su nešto menjali, da li su sad stavili, ne mogu se setim, Fostex ili šta je bilo. Dobro, ali Tascam svakako ne može da se poredi sa malo prespomenutim Studerom. Jer da, su da, preimali, da, ne, ma to jer su preimali, svakako, to svakako. To je, i taj konverter koji se nalazi, ta oprema nekada uzimana je krajem 70-ih i početkom 80-ih godina. I kako su dolazili ti CD-i tamo sredinom 80-ih, uzimalo se najbolje. Ta oprema je nekada koštala u milionima ondašnjih dolara. I pravljena je tako da se gotovo nikad ne pokida. Zaista sam iznenađen zašto je to moralo samo tako odjedno. Ne znači da ako je nešto novo, da je odmah i dobro. Pa, konačno smo u ovom razgovoru koji traje, dodirnuli tu lampu i ti si spomenuo tamo neke ličnosti iz prošlosti koje baš više spadaju u onu grupu nespominjanih. Ali i zaključili smo, ne zaključili, nego mnogi o tome govore da je ta lampa bila vrh vrhova i dan danas. I to nas uči, podučava nas upravo da sve što je novo ne mora biti da je i najbolje. Da, ne mora da znači odmah pa da je čak bolje. Šta više, pa činjenica da danas možda i to novo što bi se moglo uporediti sa kvalitetom izrade kao nečega pre mora debelo da se plati. Pa ti si mi sad spominjao svog dobrog poznanika, druga iz Zaječara. Da, Aco Ribana. Koga sam imao zadovoljstvo isto da upoznam. Juče smo se baš čuli i dogovorili emisiju da snimimo. I još jednu. I u sećanju mi odmah asocira i gospodin Hodalić, s kojim sam dugo vremena sarađivao baš vezano za zvučnike. Divni ljudi, divna sećanja, ali spominjao si situaciju gde i to mora tako. Tako mora, kao kad se pravi ta produkcija zvuka. Da. Tu stotine sati se. Zacu Ribona, što je 9 godina usavršavao Ribon. Da, da. Tako je, znači nije hteo da izađe dok to ne bude sve bilo cakom pakom i dok i uho, naravno, i oko, naravno, i uređaj ne pokaže da je to tako to. Tako je, tako. Tako isto, ne stotine sati, nego verujem i hiljade sati nekada u jednoj pesmi da bi se svela na ona dva kanala mora da se upotrebi da bi se to obličilo i da bi izašlo. Znači, pretače se i energija, ova energija pa strujna se pretače s tim da bude što čistija, što besprekornija, što kristalnija i ova ljudska energija u radu, noćnom radu, dnevnom radu, jutarnjem radu, kako kad, sve ima svoje što traži čoveka i pesma je rađanje. Nije samo stvaranje pesme kad se piše, nego proces rađanja jeste ono obličavanje. I ti majstori koji su, još jednom kažem, svaka čast tim ljudima koji se nalaze tamo iza mikspulta, koji rade to da se to na ta dva kanala dobije ta moć. Da, tu treba i veliko iskustvo, što kažu, znanje, da bi to sve bilo kako treba. Nije lako. A pre svega i volja i strpljenje da bi se ta energija unutrašnja, naša energija, pretočila u taj snimak. Ja znam kad mi kažu ljudi koji imaju svoje studije, koji rade u studijima, kaže, kad se dogovorimo za emisiju, kaže, e, sad završavam tome i tome, to i to, kaže, i noć i dan sam u studiju, kaže, evo, ako stignem, snimit ćemo tada, ali moram, kaže, oni to ne završe, ništa za njih drugo u životu ne postoji. Tako je, znači, to je to. Bukvalno su toliko fokusirani. Mora, traži celog čoveka. I svaka im čast. Ma, veruj mi, bitno je šta će pojesti.
pre nego što krenu da rade. Da, da. Jasno. Jasno mi je to. Ajde, ovaj, da li bi, da se vratimo malo opet na hi-fi, šta bi još od hi-fi izdvojio? Evo, Vimakov konverter, znam da, da imaš prilike, imao si prilike da ga slušaš, upoređuješ, šta bi rekao za njega? Pa evo, Vimak je tu nama iza leđa, da, da. Koliko se vidi. Ma, on nema moć da dosegne, ne znam, 192.000 Hz ili... To je nekad bilo ono, da kažemo, jedan od stvarno vrhunskih uređaja i jedan od najprestižnijih u svoje vreme na tom polju, što kažeš. Pa evo, ja tu imam neke konvertere analogno-digitalne, digitalno-analogne. Neki idu do 192 kHz. Imam i ovaj koji ide na DSD na 2600 ili 800 MHz. Znači još mnogo više. Međutim, ovaj, baš sam pravio poređenje. Nema veze što ovaj radi na tih 16 bita i 44 kHz ili 8. On uobliči to tako da ne može da mu priđe ni jedan od ovih konvertera i dan danas. Znači, iz nekog razloga on to ima tu moć da... Do duše, ja sam u njega stavio, on ima jedno 8 ovih osigurača raznih, na raznim mestima unutra. Da, da. I dva spoljna. To sam sve stavio one hi-fi tuning, skupocene osigurače, i tu je još dobio neku plemenitost. Da, da. Taj vazduh, što se kaže, onaj čuveni vazduh koji se... Sad su osigurači dosta popularni i dosta ljudi ovaj ulažu to u sam... to. I ja znam neke moje prijatelje dobre koji su menjali, kupovali su bolje i dobili su ovaj pomake u zvuku. Jako su zadovoljni s tim što su dobili. To sam još davno uradio, otprilike, ovaj, mada čuvam i njegove osigurače te, jer su i oni jako lepi, fini. I tu čovjek mora jako da pazi kad menja te stvari, bilo šta da radi, da ne pogreši. Vrlo često se desi da tog trenutka kad slušamo bude fantastično, ali poslije 50. slušanja nešto počinje da smeta. Vrlo često u stvari taj prvi zvuk koji nam se čini da je besprekoran, da je krasan, da je fantastičan, ume da prevari, da slaže i da u stvari ne bude ono što treba da bude. Dobar zvuk je onaj koji ne iritira ni posle 200. slušanja. I tu se onda prepoznaje da je to. Na prvu loptu kada se sluša, kažeš, uf, taj konverter je ili kabel ili nešto. Ne. Mora mnogo vremena da prođe da se to ovaj oseti, da nema te iritacije. U raznim psihološkim emotivnim stanjima da to uvek ima to, da ima jednu jednakost i da donosi neku, ajde da kažem, jedan harmoničan zvuk. To su razni su pokazatelji. I kad kiša pada i kad sunce greje. Da se isto doživljala. Da, dobro, za osigurač htio sam dodam, kažu treba i dosta vremena da se usviraju, što kažu da se dođe do tog ovaj, što kažu... To se podrazumeva, da, apsolutno, da. Kablovi, sve sprave, neki proces rada mora da postoji. Vimak je ono, dragi kamen zaista, i vrlo sam ponosan što imam taj DA konverter. On, to je model 2000, da. Model 2000, ja ne znam ni da postoji drugi, možda. Ima neki, možda bio, pogledaću kući u katalozima. Možda slabiji, malo možda 1600. Ali je, to je remek delo u DA konverterima, bez obzira na to što je rađen tamo 90-ih i tako dalje. Divno. Divan uređaj i uvek se sa njim čuje ovaj ono što treba da se čuje i apsolutno nikada nema neke iritacije tu. A reci mi, gledam ovdje, imaš i Laxman predpojačalo C02. Eto, to može da bude. To je za slušanje. To je u stvari, ljudima. On je veza sa ovim aktivnim zvučicima što si malo pre spomenuo, engleskim. Ovim Quested, da. Jeste. On je veza prosto da mogu da dosegnem do njih, da pojačavam i smanjujem. A DA konverter koristim inače kada radim taj neki mastering propuštanja, i on mu daje okvir toj slici zvučnoj,
on to dobro uobličava, bolje uobličava nego drugi DA konverteri koji su, da kažem, moderniji, noviji, koji imaju taj veći doseg, spominjao sam malo pre, jednostavno uvek prepoznaš posle da ovaj vimak to uobličava. Daj mu, da, Laksman je tu samo zbog toga da bi bio veza. Ja to kažem zbog ljudi sa, to je lepo uređaja. Hi-fi-a, ja mislim da je to jedan od jeftinijih uređaja koji vredi mnogo više nego pare koje su date za njega. Odnos cena kvaliteta. Odnos cene kvaliteta, mislim da je to jedna od tih priča. To se retko dešava, ali to je upravo to. Koristiš i Akai. Akai je ovdje, koliko vidim, to su digitalni snimači. DR16 i DR16 Pro. Osim ta dva tu koja su. To su prosto digitalni snimači. Oni su jedna stara priča iz starih vremena. Međutim, pošto imaju jednu moćnu stvar, imaju taj vrt klok u sebi, ja mogu da im dam takt digitalni od višestruko skupljeg uređaja i kvalitetnijeg, i onda podižem njihovu celokupnu zvučnu konfiguraciju i tu dobijam skupoću. Mada su i sami po sebi, oni su nekada bili vrlo skupi, a sad su ono, šerpa ribe otprilike toliko vrede. Međutim, mislim da je tu greška, oni i tekako vrede zato što imaju upravo taj priključak vrt klok, kao što ga ima i taj CD koji smo malo prespomenuli, Studer Evox. Da, da. Tako da on može da se nadgradi, da mu se podigne nivo zvuka, iako i sam daje već mnogo, može i za mnogo procenata da se podigne još ako se priključi sa tim BNC kablom za određeni konverter. On automatski biva podignut tako da može da zvuči kao, ne znam, neki najbolji name, 3/5 i tako dalje, koji koliko znam ima samo Neša, ili je imao Neša iz Kragujevca, čuveni audiofil. Jedino on imao te čuvene 3/5. Ne znam da li imao još neko. Ja mislim da nije imao niko i mislim da bi to bio jedan dobar gost tebi kada bi. Da, pa eto, vidjet ćemo. Čekaj, znam da je iz Kragovica, ali dobro, ajde sad da ne ulazimo u neku, ne, slobodno, reci. U neku priču. Neki poznati audiofil je umra, da li iz Kragovica ili neki čuveni, ja ne mogu sad setim ko. A ne, ne, ne. Ali ajde da sad nije sigurno to u emisiji. Da, da, da. Reci mi, vidim, imaš i Fostexov DAT. Da, to da, je lepo. Datovi su nekad bili popularni i jako skupi, što bi rekli. Jeste. Pa tu je najbolja varijanta ipak taj Sonyjev, onaj najbolji DAT. Ja ne znam kako, 9000 ili kako, kojemu je oznaka, onaj, jer u njemu se nalazi najbolji konverter. Ovdje je, ovaj DAT je samo dobar za digitalno snimanje, već konverter u njemu nije tako referentan. Za razliku recimo od ovog CD-a 601 Tascam, koji ima jako dobar konverter u sebi i jako lepo zvuči analogno kada se pusti. Njega koristim isto tako za masterizaciju, znači moram usnimiti CD na 44.1, pa pustiti sa njega i onda ga ponovo usnimiti na ovaj CD rezač, koji može biti jedan ili drugi. Još se dobija ono što treba da bude zategnut snimak i ta toplina, taj pliš, ja volim da kažem pliš, ono što ljudi kažu, vazduh. Imaš u nekoj pesmi, kažeš kao pliš nešto tako. Da, baš da, tako se kompozicija. Tako da, je, da, to, tako to je, se sećam. Imaš Marancov CD rezač. To je Marancov CD rezač, on ima svoj feeling koji daje kada se snima. Isto digitalno snimam u njega preko konvertera, jer jači su ovo konverteri mnogo od onih konvertera koji su ubačeni u te uređaje. To spašava i situaciju kad snimam u ovaj Fostex malo pre koji smo spomenuli, D5. Međutim, ovaj DVR-1000 Tascam, da, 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 da. On je
daleko, daleko referentniji CD snimač, da. Snimač od Marantza i mislim da je najreferentniji na svetu. Tim pre kada se to podigne, njegov opet kloko je jako dobar sa konverterima koje imam, to onda jako, jako dobar snimak, zaista. Da, pa verujem, da. Čak i neki snimci originala, kada ih presnimim, ne izgube ništa, nego dobiju samo jednu drugačiju formu, koja nije uopšte za... Prosto je drugačija. Lepa jednako originalu, a ne smeta ništa, ni posle mnogo, mnogo slušanja, ali je drugačije. Lepo i drugačije. I ovaj original, naravno, lep, na svoj način originalan, kakav je, već ovo malo dobije neku drugačiju sliku, ali dobru sliku. Jer pa snimiti original i reći da to bolje, to nemoguće reći, naravno, od originala, ali je drugačije. Recimo, imaš i Tascam CD player CD 601. Da, malo pre smo ga spomenuli. To je lepa sprava, to sam malo pre upravo spomenuo. Kada radim neki masteringić, onda pustim kroz njegove analogno i on daje da se ne ponavljam. Da. Imaš i Denonov mini disk. On još dodatno može da stegne snimak, što je dobro kada se snima ova vrsta, ovakav proces. On dodatno stegne snimak i to zaokružuje ga. Što znači to stegne snimak za ljude? Šta ti misliš pod tim pojmom? Što kažu, svi mislimo drugačije kad kažemo. To je, zategnut snimak je, znači, u prostoru, ajde, kad bi to slikovito prikazali, kao kada imaš prozor, staklo na prozoru koje je mrljavo, isprljano. I kada ga očistiš i besprekorno vidiš kroz njega sliku, pejzaž. Neki kažu utego je zvuk, kad promene neki kabel, nešto, utegnuti mi je bas, kažu. To mislim, je to. Govorim da li možda misliš na to. Pa to je to. Da. To je ta zaokruženost, tako je. Dobro, da bi ljudi ono razumeli, ima razni su segmenti ljudi koji gledaju, oni koji nesavršeno dobro razume, i oni koji su možda na početku puta hi-fi ili koji nisu toliko hi-fi-u, a gledat će emisiju zbog tebe, pa čisto da bi ljudi razumeli. Pa iskreno da kažem, ja ne baratam previše sa tim izrazima, ja sam neke svoje autohtone izraze govorim, ali to je najbliže ovome što si ti sada rekao, tako je, to je ta zateknutost basa, bubnja, snimak dobija dinamiku drugačiju, dobija performansu jednu koja je ubedljivija, prosto ubedljivija, a ponavljam ponovo, nekad može na prvo slušanje nešto da bude ubedljivija, a posle da zamara. To je jako bitno da to i posle 25. slušanja ne zamara. Tako da se silne sati i sati koriste i upotrebljavaju upravo da se preslušava ono što se radilo, i to je jedan dugi, dugi, dugi proces od onog trenutka kad se nešto usnimava, edituje, radi posle, slažu se ti kanali, pa se onda radi ona finalizacija, kompresija do onog konačnog mastera koji treba da izađe kao finalni snimak. To je proces jedan koji traje nekada, ne smijem ni da kažem koliko dugo. Ogromno vreme utrošeno, samo ljubav to može da istrpi, čovjek koji voli to. Naravno. Ono što kaže, ono, ko voli, pa nije mu teško koliko god. Tako isto i ovi ljudi koji imaju te uređaje baš ezoterične, i ti si među njima, naravno, koji i ogroman novac daju za to i svako malo podižu taj sistem, podižu. I to je stil života, jedan stil života koji je po meni nešto lepo, nešto dobro, naravno. Nije to samo, može se čuti reč snobizam uz to apsolutno nije snobizam, to je jednostavno potreba ljudske duše i
i duša onih ljudi koji imaju želju da dosegnu jedan viši oblik egzistencije, jednu prefinjenost. I čovjek na tome putu, kao što tu pomera određenu granicu uvek naviše, trudi se onda da i oko sebe isto tako učestvuje u životu na jedan finiji način. Sam ljude koje sam upoznao iz tog HIFI sveta, uključujući i tebe, sam prepoznavao upravo te pomake i tu finiju energiju, to finije tkanje koje može čovjek u duhovnoj sferi da iznjedri. Ovo si sad dobro rekao, ovaj deo za sve žene koje brane svojim mužima da kupuju ono što skup HIFI, pa neke im puste sad ovaj deo da čuju ovaj. Ja mislim da te žene isto... Ima dosta zamjerki. Jo, ne da mi žena to da unesem u kuću, ja kupim. Meni su neki donosili drugovi i sa HIFI foruma, donesem i uređaj. Kaže, nek stoji kod tebe jedno vreme, pa kad bude pogodno ja ću uneti u kuću, unesem sad zbog žene. I onda ja tako slušam. Hteo, nek ste odaju mi. Ajde, nek stoji. Rekao, dobro. Rekao, ja bar nikad nisam imao taj problem. Hvala Bogu da mi devojka ili... Evo, ti si imao veliku sreću što si nailazio na žene koje su umele da razumeju i da možda povežu da je tvoja prefinjenost koju nosiš ili nešto što im se dopada u tebi zapravo ima neke veze upravo sa tim gajanjem stila i načina života ovoga koje smo upravo spomenuli. Pa evo da kažemo tim damama koje to ne znaju da to što njihovi muževi su takvi kakvi jesu i zbog čega su ih upravo njih izabrali kao životne saputnike, upravo mnogo ima veze sa stilom i načinom života u smislu proširivanja tog muzičkog, ezoteričnog, to ima ta lepa reč, ezoterija, nešto retko, nešto visoko, teško dohvatljivo. Uzvišeno nešto, da. Bravo. Tako da ja mislim da će dame možda sada malo drugačije, što možemo dopustiti da imaju skuplji HIFI sistem i oni će biti prema njima bolji. Nadgradnja će biti tako viša. Tako je. To jeste zaista sve tako. To što kažu vuče jedno drugo. Pa dano je neki, ne znam, psiholog rekao, način na koji jedemo i šta jedemo, govori o načinu kako se predajemo u ljubavi, i tako dalje. Da. Reci mi, ajde da pomenem, imaš li zvučnike, koliko sam video ovdje, Living Audio, tako već sam dobro video. Da. Šta bi njima rekao? Pa vidi, ja ih iskreno nisam upalio već godinama, da ne kažem, negde otprilike kad sam ih nabavio, lepo su mi, topo su mi radili, i lepo, međutim kasnije za ovo što je meni trebalo, za surovo tačan zvuk, oni nisu to dosezali i prosto ih nisam više palio. Oni su neupaljeni. Dole, možda nisi video, dole su dva kvada. A da, vidim. Stara kvada, oni su lampaši. I jako su dobri, ali ne mogu da se porede sa ovim iznad. To je Shenderje isto pojačala za ove zvučnike, svake, mislim, po 30 kila. Ne mogu, jako su dobri, a kad sam ovo doneo, onda sam shvatio koliko je ovo... Pa dobro, ali ovi su snagaši upareni, ista firma zvučnika, pa zbog jeste, toga... Bravo, da, da. Jeste, u pravu si i to. Uparivanje, ipak ja imam kvot pojačalo, pa moram da branim. Šalim se. Reci mi, šta bi još pomenuo ovdje u sistemu što imaš? Ima ovdje premijer. Šta bi rekao ovaj... A premijer je, bez toga ne može i pokazao je smisao svoj. Mnogi kažu da to može da promeni, jer kod vrhunskih uređaja je već celo ugrađeno sve vrhunsko. Tako da ne trebaju ti čistači. Međutim, svakako sam se uverio da i tekako ima smisla. Čista struja, moj dobar poznanik iz Niša je dolazio, Nigos Elektronik,
čuveni Nigo se donosio je te uređaje specijalne gdje smo mi tačno vidjeli da je ta sinusoida strujna besprekorna, bez jedne jedine reckice. I to čišćenje struje je moćna stvar. Ovaj uređaj je išao na pregled kod čuvenog majstor Dragi se zove, da i on to pregleda i to apsolutno ima smisla. Sada sam u pregovorima sa čuvenim Sinišom Sretenovićem za još jedan uređaj koji je mnogo referentniji od ovoga PC-a. Mislim da Kubala Sosna se zove, ali uređaj je vrhunski, ali je to prejaka, kako bih rekao, materijalno gledano, ali voleo bi ga videti ovde, jer mi treba još ulaza i još mi fali, dakle ne bih menjao nikako, ostaje. Ako budem dosegao, možda bih uzeo tu taj kondicioner Kubalu Sosnu, a ako ne, uzet ću opet nešto poput ovoga. Ali voleo bih naravno da to bude. Moram da kažem da sam imao izuzetno dobro iskustvo, spomenuo sam sada Sinišu, to je čovjek koji stvarno sve što sam kupio od njega je evo i ostalo, zato što su to bile dobre stvari. Tu nije bilo problema da, znate kako živimo, znaš kako živimo u vremenu gde ima i kopija i Kina i ima ova republika, ona i tako dalje, međutim sve to se pokazalo da je baš to i vremenom tek se otkriva vrednost toga što je kupovano. Ne kažem za druge isto sa kojima sam sarađivao, sve je bilo na mestu i u redu, prosto imao sam sreću da upoznam dobre i poštene ljude na poslu, i scientist, to su takve isprave i uređaje da se to jedan put kupuje i posle ako se omane nema. Šta bi rekao za ovaj DB Technologies? Pa to je jednostavno vrh u AD konverziji, za taj novac, znači mnogo mnogo više daje, to je jednostavno svetski vrh, mislim u svakom pogledu. I to je radio taj Dan Lavry ili ne znam, on je inženjer zvuka i mislim da on napravio najbolje nešto na svetu. A reci mi šta još evo ispod DBH Technologies ne vide sad? To je Universal Audio, isto je dobar, to on je IDEA i AD konverter, jako dobar, ima svoj karakter, ima svoj feeling, dušu, srećom ima i taj i on world clock, pa mogu i njemu da dam takt uređaja koji je i mnogo skuplji i mnogo bolji, tako da i on dobija performansu visoku, podiže nivo rada, iako je njegov nivo rada već takav da iako relativno mnogo manje novca košta, za taj novac dajem daleko više, možda i duplo više, što je jako velika performansa u ovim srazmerama kad se gleda. Jako je lepo kod njega što ima svoj karakter. On je negde, taj uređaj je negde na nivou tih običnih konvertera kao što je Apogee i tako, neke, ne znam, nazovimo to nižom A klasom, međutim on daleko odskače od toga. Taj UAD je Universal Audio je uradio moćan konverter IDEA i AD. Reci mi šta bi još izdvojio od, na primjer, hi-fi uređaja koje si slušao ili imao u životu, sistema nekih koji si, da li ti nešto sad pada na pamet što bi izdvojio, rekao bi je, pa ovo je baš... Pa to je jako, na mene jako dobar teško. Utisak. Teško je pitanje. Jako je teško pitanje iz prostog razloga što spomenuo sam one slušalice. Da. I ta psihologija se može primeniti i ovdje, jer
imao sam zadovoljstvo upravo da, malo pre smo spomenuli, bio sam kod, pa čak smo i zajedno bili kod nekih ljudi u Beogradu. Viktor koji ima jako lepe sisteme, i još smo išli tako, sad kad se uđe u prostor koji ti je nepoznat, ne može da se čovjek adaptira. Prosto je to nemoguće. I koliko god se mi trudili tu nešto, to je laž. Tu čovjek može samo da se divi na oko. I imao sam prilike da odem i kod Neše u Kragujevac, koji ima čitavu... Ja pomenuh sad nekog drugog iz Kragujevca, se ne odnosi na to. Ne, nije sigurno. Nego sam čisto se nadovezao da je bio još jedan veliki audiofil tamo. Da, da, imao sam zadovoljstvo jednostavno da čujem. On, mislim da on ima najbolje uređaje u čitavoj Srbiji, ali ubedljivo najbolje u čitavoj regiji, da kažemo u bivšoj Jugoslaviji. Mislim da to... te zvučnike, ta pojačala, ta predpojačala, te CD-e koje on ima, to nema, i kablove isto verovatno, mislim da ne. I čak je napravio kuću specijalnu, soba koja je tačno adaptirana za to slušanje, i to je stvarno sve predivno. Naravno, čitav život svoj rastao uz taj zvuk, i to je nešto predivno. Čovjek to voli njegova porodica, i to je nešto predivno videti tako nešto. Da, ali zvuk koji čuješ tog trenutka, ti, kažem, potpuno je nepoznat prostor, i tu ja mislim da ljudi nisu dovoljno tu iskreni ako kažu ne, oduševio sam se, čuo sam i tako dalje. I ta poređenja su prosto nemoguća. Ili ako se odnese neki uređaj kod nekoga, to je potpuno drugi prostor, i to je sve se tu menja. Akustika prostora, da. Sve tu igra, i tu ne može da se dosegne. Ali ako bismo tražili jednu univerzalnu formulu, otprilike jeste tako da što su ti uređaji skuplji, da mnogo toga daju. Samo je pitanje koliki će procenat biti više ili manje, ali taj procenat nije mnogo veliki. Razlike nisu mnogo velike. I mislim da bih se tu samo usudio da kažem da to je jedna generalna opcija gledanja na stvari. Što je uređaj skuplji, stvarno daje više. Šta bi rekao za pojam psihoakustike? Znači, ljudi kupe kablove, stave, kažu, mnogo bolje čujem se. Da li je to nekad, ili promene neki uređaj ili nešto čuju, da li tu ima uticaja malo i psihoakustika, što kažu sad, možda razlike nisu toliko velike koliko mi nekad možda pomislimo da jesu. Pa vidi, u ovom razgovoru koji smo vodili već dobrano, traje je spomenuto više puta upravo to, ta psihoakustika, ne kroz reči, da. Nego kroz primere. I upravo ono što sam ja doživeo i ispričao, i onu situaciju sa snimljenim CD-om, sa kablovima, koji sam odmah postao. Tako je, čuo sa strane da se, kaže, nešto se dešava, ne znam šta se dešava, vidim razlika postoji, šta ste to radili. To, znači, eto, definitivno ta psihologija zvuka nije samo ono da je to naša podsvest ili ne znam šta. Druga stvar, ako se radi o onoj psihologiji zvuka koja je nešto neopipljivo, što ne može da se objasni rečima, to je ono što ja doživljavam kao pravu psihologiju zvuka, i tu je sigurna referenca ono što sam isto spomenuo u ovome razgovoru, ali ponovit ću to, nije zgorega, jer je prejednostavna je stvar, ali u stvari je jedina možda i realna. Ako se posle 200. slušanja određenog
uređaja ili kabla ili zvučnika ne dešava ništa iritantno ili provokativno za uho i psihu našu, znači da nas to nervira u određenim stanjima kojima se mi psihološki nalazimo, u određenim psihološkim i duševnim stanjima, onda je to dobra stvar. Sigurno pouzdano dobra. Ja to tako doživljavam psihologiju zvuka. Kroz određeno duže vreme i sigurno da postoje kad čovjek otuđi neki uređaj, otišao je deo njega. Otišao je deo njegove psihologije koji je bio građen sa tim uređajem dok je taj uređaj imao. I ponekad žali posle za tim. Zato ima mnogo ljudi koji jako teško prodaju svoju opremu, jer se kao da se odvaja od sebe. To uopšte nije van pameti. To je zaista tako, jer se dolazi do te interakcije. Iako je stvar u pitanju, mi živimo uz tu stvar na neki način i taj zvuk već nije stvar, zvuk je već nešto živo, frekvencija, pokret koji mi ne vidimo, ali ga osjećamo i on utiče na oplemenjivanje ličnosti. Ono što smo malo prepričali za lepši deo naših polovina. Sve to ima itekako veze i ja tu doživljam to kad se kaže psihologija zvuka. To je sa život sa onim zvukom koji ti uređaji pružaju i daju, koji nam uređaji koje imamo pružaju i daju, i sve što ide čovjek dalje i više sad u ovaj segment razgovora koji si pokrenuo, ulazimo, možemo ući u nešto što je teško rečima objasniti, jer tu ne dosežu prosto neke reči, ne postoje, ja bih čak rekao, ali mi mislima možemo to da dosegnemo svešću, osjećamo šta bi hteli da kažemo tu, ali to će razumeće ljudi koji su ono što si ti rekao, koji prate ovaj tvoj program i ovu tvoju emisiju, koja evo ima veze sa kablovima. Da, da, da. A kablovi opet ne može to bez kabla, tako? Ne samo da ne može, nego hteo sam reći onu drugu misao, da je sistem onoliko vredan koliko mu je najslabija karika u lancu vredna. Znači mora, pa naravno sve mora bude na nivou. Ne možeš sada da nešto izostaviš. Tako je. Šćepo, sve je bitno. Ja moram da priznam da kada si me pozvao, imam još nešto da te pitam do kraja, pa... Ne, nema veze, ja nisam zbog toga rekao. Da, da. Pa ne, prosto hoću da kažem da, znaš, ja nisam, ne mogu se smatrati čovjekom te ezoterije ili tih ljudi koji ali deo toga sam sveta upoznao, deo toga miljeja, i video sam da su to zaista ljudi koji imaju svoj stil života, imaju ono nešto što je drugačije od onih koji vole fudbal, koji vole neke druge stvari, automobile, ne znam. To je čitav jedan svet za sebe. I meni je zaista čast da sam ja na neki način kroz ovo učešće deo toga. Pa evo, dogovarali smo se, trebali smo da snimamo i prošle godine, pa eto, iz nekih razloga nismo mogli. Šid je bio daleko. Ja nisam mogao nešto i zbog posle nekih drugih stvari, ali eto, sad smo uspeli. Ajde da pomenemo, meni uvijek zanimljiva priča, Julio Iglesias. Čuveni pevač, izuzetno glasa, ja zaista volim da ga slušam. Ti si imao prilike lično da ga upoznaš i da mu pokloniš svoj CD, jel tako? Tako je. Beše. Ajde malo opiši tvoj susret sa njim, malo eto, ispričaj nešto o njemu, tvoje mišljenje o njemu, eto, kao pevaču, i eto.
tako, šta pa ja sam, da čudno je to, evo, poučna je priča. Da. Početak priče je poučan jako. Ja recimo Julio Iglesiasa tamo, ja sam rastao uz hard rock, pevao sam pesme Deep Purple, Deep Purple, Whitesnake, Bad Company, ne znam, Free grupa i tako dalje. To su Stimiller Band, Jethro Tull. To sam rastao uz to, to su te neke bitne godine života, otkrivanja i otvaranja raznih vrata. I Julio za mene bio nešto, pa bukvalno mi je mučinu izazivalo kad čujem Julio Iglesiasa. Ovaj, a sa druge strane, Demisa Rusosa sam strahovito voleo i dan danas cenim i volim. Znači, odmah, u startu sam ga Sad, da li je tu bilo neke energije slične vezano za Demisa Rusosa, pa znaš, ono, kad ne voliš nekoga, liči ti dalje kopija, loša kopija nekoga koga zaista voliš. Možda i tu bilo tog otpora. Kasnije, mislim da je bila 1983. godine, svirao sam u hotelu Dunav u Vukovaru i tamo je bilo, bile su dve robne kuće i bile su ploče, obavezno se išlo videti da li neka nova došla, i Julio Iglesias, ja sam u to vrijeme imao jednu prelepu ljubav koja je, eto tako, po toj frekvenciji možda imala nešto, to taj mediteranski zvuk i tako dalje, pošto je i ta osoba bila iz Dalmacije, pa sam mislio da prosto čujem tu ploču, 33 Enos, 33 godine se zvala ta njegova ploča, i a negde u to vreme bila je neka priča da je on, ne znam, da se razišao sa ženom svojom, da ga je ona prevarila, ili nešto tako bilo. Jer sad se tu malo probudio neki osjećaj sažaljenja možda u meni. Koliko žena je htjelo da bude s njima, on naiđe na ženu koja ga prevari. To je ono, ja verujem, pitanje je paradoks, da li je to bilo uopšte tačno. Da li je to uopšte tačno. Da je bilo tačno, ali vrlo je moguće da je tačno, jer upravo se to dešava. Žena i ne voli kada toliko žena... Pa nije ni njemu lako, tolike žene su ga sigurno i jurile i htjele. Trebalo je odbraniti se od svih tih žena. To A on nije bio sklon tim braniračkim sposobnostima. To ne znam. Pa uopšte je poznato, jel? I uglavnom, kupio sam tu ploču i oduševio sam se. To je bio jedan drugi Julio, mislim da je ona čak i na italijanskom. I to je bila jedna druga energija koja, ne znam, nešto me je tu dotaklo, i ja sam, znači, ono kad ljudi kažu između mržnje i ljubavi, ja nisam mrzeo naravno Julija, ali svakako je bio jedan odbojni stav prema njegovoj muzici, njemu, i da je to tako se preokrenulo, ja to ni dan danas ne mogu verovati. Ali moć frekvencije je neverovatna, moć muzike je ogromna, i to se desilo. Ja sam Julija tu ploču i dan danas jako mnogo volim, čuvam, imam uz mnoge njegove druge ploče koje sam nabavio, i naravno negde sam tu poželeo i da pevam neke njegove pesme, i baš tu u tom hotelu Dunav, a kasnije i čuveni Iločki dvorac, onako sa tom patinom pravoga dvorca i građevine iz prošlosti davne, pevao sam Julija nekolike pesme, Kolamisma Piedra, Tropeke Denijeva. Čekaj, si obradio na jednom od albuma jednu njegovu pesmu, jel se? Bravo, jes. Obradio sam čak njegovu pesmu jednu, Milonja u originalu. Da. I, i upravo sam taj CD gdje se nalazila ta pesma, ja sam je poklonio. Kada je bio taj koncert 97. 8. čini mi se godine. On je bio u Beogradu, ja mislim da su ga braće Karić dao, fondacija BK, fondacija. Tako je. Koncert on je došao je u Sava centru. U Sava centru, ono vrijeme kad je taj još nekako, nije bilo embarga, ali nerado su nas posjećivali još uvijek, jer kao
mračna Srbija i tako dalje, ili ta SR Jugoslavija, što su volili da promovišu. Neprijateljska propaganda, što bi rekao. Nažalost, večita, ja bih rekao, neprijateljska, jer nikako da stanemo na zelenu granu što se tiče te interakcije sa tim delom sveta. A Julio je došao, ja sam poznavao do tančina svaku njegovu pesmu. Mislim da Beograd nije doživeo taj koncert onako kako je možda trebalo da se doživi, jer Julio je, pošto sam ja pratio njegove žive nastupe sa DVD ovih snimaka, tada su to bila neka sete VHS, i on je dao sebe u Beogradu nenormalno mnogo. Znači, on je bukvalno curio dole. On se prožeo sa publikom. Nije publika to osjetila, nije, kod nas su poznate neke njegove pesme, Manuela i možda ono Bamboleo je on prepevao i tako. I tu je bilo neke reakcije najbolje. Besame Mucho. Besame Mucho je jedan od pevača koji peva to dobro. Da, jedan, da. Ali lepo peva on. Naravno. Naprosto publika u Sava centru je navikla, ne znam, valjda da igra uz muziku ili nešto. Uglavnom, oni su lepo prihvatili, daleko od toga, ali onoliko koliko se taj čovjek dao nije, a to je bilo pre svega zbog nepoznavanja njegove muzike. Bez obzira što je jedan od najpuštanijih pevača u svetu, kod nas se nije nešto vrteo preterano mnogo, i ili da kažem čak vrlo malo, s obzirom na onoliko koliko je trebalo. I tu je bila ta konferencija za štampu. Sjećam se u Hayatu, možda Interkontinentalu. U Interkontinentalu je bila konferencija za štampu, došli su mnogi novinari. Ja sam želio to da vidim, prisustvovao sam tamo tome dešavanju. Međutim, i tu moram, sećam se da su bila neka, oni su došli potpuno nepripremljeni. Postavljali su neka pitanja koja su bila potpuno nesuvisla i čovjeku je bilo neugodno. Prosto, ne znam, jedna novinarka je kao vrh celog dešavanja postavlja pitanje da li ste čuli, ne znam, za Baby Doll. I sad Baby Doll, koja je ovdje opšte poznata i u celoj Balkanu, u bivšoj Jugoslaviji, naravno nije poznata Julio Iglesiasu. I on se iznenadio. Mislim, takva neka frekvencija pitanja je bila čudnih, nepripremljenosti, jedna opšta. I i poslije kada sam ja prišao, odnosno nisam prišao, nego je čovjek završio konferenciju i krenuo je da izađe, tu su bile moje dve dobre prijateljice, koje jedna za svaki slučaj na španskom govornom području, a druga za engleski, da mi pomognu. Nije bilo teško poslije Huliju da kaže to što je rekao. Rekao je, ovo je meni najlepši trenutak danas koji se desio, kada sam mu ja dao taj svoj CD. On je rekao još neke stvari u smislu, ne znam, da bi bilo dobro da ostanemo na kontaktu i tako dalje. Međutim, moje zadovoljstvo je bilo dovoljno tim trenutkom da sam ja uživo u toj blizini video čovjeka koga sam izuzetno mnogo cenio, cenim, koga sam konačno i pevao toliko. Mislim da niko i ne peva Julia Iglesiasa na prostorima bivše Jugoslavije. Negde sam ja to počeo 80. godina, nažalost ostao sam osamljen u tome. I Julio Iglesias je osjetio to nešto, i ja sam rekao, ovdje je vaša kompozicija Milonja. Kod nas, kao što znaš, nije u modi da se potpisuju autori kad se uzme tuđa pesma, nego se lepo potpiše kao da je to sopstvena kompozicija. To se radi iz više razloga. Jedan je od razloga i taj što se gube nadoknade od Sokoja prilikom puštanja, onda ne dobijaš ništa ako potpišeš pravog autora.
Međutim, ja sam potpisao prave autore na svakoj pesmi, naravno i kod Roya Orbisona. Potpisao sam prave autore, autentične autore, pa zato nisam morao da se zacrvenim kada poklonim taj CD gospodinu Julio Iglesiasu. Iskreno da ti kažem, kada je pevao koncert, taj uveče koji je bio, kad je krenuo Nathalie, poželeo sam da stanem sa njim na sceni, ali ipak to se nije desilo, iz razumljivih razloga, ali koncert, moram da kažem, da je čovjek dao sebe mnogo više nego bilo gde da sam ga gledao u Barceloni, tamo kad je imao koncert, ili onaj iz Amerike koji mi je reklamirao onaj svoj album na engleskom. I u Beogradu je toliko se poklonio Beogradu da je to bilo neverovatno. Ja mogu da kažem, kao dobar svaka poznavac njegove muzike, energije, stila pevanja i tako dalje, on je tu dao nešto jako veliko. I tim pre što je otpevao, ne znam da li znaš da je pevao tamo daleko tada. Ne mogu da se sjetim. Nisam bio, nažalost, na tom koncertu. Pevao je tamo daleko na srpskom. Da, na srpskom. Čast. Znači, to čak dva puta otpevao. Ljudi, publika, mi smo se, naravno, toliko nam je to milo bilo. On je time otvorio sva moguća vrata i ušao sigurno u nezaborav svakome onome koji je bio te dve večeri u Sava centru. Ja se sjećam da je taj koncert bio propraćen onako lepo na televiziji, najavljen. Žao mi je što nisam, ne mogu da sjetim iz kog razloga, hteo sam da idem, ali nisam bio. Sjećam se da je lepo bilo to sve najavljeno, a eto, svaka njemu čast za tamo daleko. Ja mislim da on to posle ponovio u Zagrebu greškom. Ponovio tamo, to nije bilo dobro prihvaćeno iz stanovitih razloga, mada da je sreće, tamo je trebalo tek da bude ovacija za tu pesmu zbog mnogo čega, jer je ta pesma upravo vezana za vreme kada su zahvaljujući ljudima koji su je pevali i naša braća Hrvati dobili slobodu, ušli smo tada prvi put u jednu veliku lepu domovinu koja je donela mnogo lepih tekovina i kroz muziku, i kroz nauku, i kroz slobodu, život i tako dalje. Nažalost, to se prekinulo bilo u jednom trenutku onih teških 4 godine Drugog svjetskog rata, pa se posle ponovo nastavilo, da bi se ponovo, nažalost, prekinulo 1991. godine. Šta je naš život naspram večnosti ili onoga koliko će posle našeg bitisanja biti trajanje života. Ja verujem da će da je mnogo bilo mnogo više bilo lepih stvari u tom zajedništvu koje smo imali u toj zajednici Južnih Slovena nego što je bilo loših stvari, i mislim da će se to shodno tome jednog dana ponoviti, jer budućnost svih nas jedino je moguća kroz tako jedno zajedništvo koje ne podrazumeva odricanje od sopstvenog naroda, nacije, naravno, a već podrazumeva jedno šire sjedinjavanje u širem smislu i samim tim i snagu, pozitivnu snagu i moć. Ajde, pošto smo, da kažemo, došli do kraja, mogli bi mi ovako da pričamo još satima, ali ajde da čujemo tvoju pesmu. Jeste, sad su malo zvučnici, nisu postavljeni, ne idu nam ovamo prema kameri, ali ajde da pustiš ovu pesmu sad novu koju radiš. To si uradio, znači to je duet Peva sa tobom. Pa jedna curica odavde iz Soko Banje, pošto je pesma rađena pre nekoliko godina, ali nije puštena na radiju, nije puštena u medijima, jedna devojka koja je pevala je takođe učestvovala u pesmi. Pesma se zove Da su meni krila sokola. Sad stvarno, koliko će se to čuti, koliko će se čuti, zvučnici su okrenuti, ali što kažu, desno od nas, ali ajde da sad ne pomeram kamere i sve, da
Znači, pošto ovo sve ide apsolutno u živo, jel, nema prekidanja, koliko sam razumeo. Ne, ne ide uživo, ali nema montiranja. Znači, nema montiranja, to sam... snimanje ide i sve ovako je, ovako će biti. To sam i hteo da kažem. Da, da. Evo, okay. Puštaš sa taskama. Da, puštam taskama, samo taskam. Aha. Ne, jesu povezan dole, nije povezan dole. Dobro, polako što se kaže. Evo, moramo da ga... Meni se lično pesma svidela, pa... S obzirom da nije monetizovana na YouTube, onda je neće YouTube ni ovaj skinuti emisiju. Tako je. Jer u prvu emisiju kad sam snimao, ovaj, morao sam špicu tu prvu da skinem, baš zbog pesme koju sam stavio. Evo, ajde promotivno, da su meni kriva sokova. Mislim da je dovoljno. Ne mora jače. Znači, slušamo Bojana Milanovića, Da su meni krila sokola, pesma. Nekada je bilo drugačije sve, zelena su bila polja zarne. Nekada bi jutro donelo dan, odavno se toga ne sećam. Ako trebaju tvoji pogledi na meni ko da su. Da su meni krive sokola, pa da plavo more preleti. Plavo more sneg sa planina. Ako si rekao da se zove ova devojka koja peva u pesmi. Nema veze, setit ćeš se. Vidjet ću ja napisati naknadno. Ima fantastičan glas. Da, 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 odlično. Baš čekam nju da čuju ovaj ljudi koji nas gledaju i slušaju. Toga ne odjavimo emisiju, poneću kameru pa ćemo pustiti da se čuje na adekvatan način. Evo, evo, evo. Da. Bravo, more, snake, sa planina.
jel možemo sada da se odjavimo? Možemo. E, pa ćemo pustiti kad se odjavimo još jednom, ali ću staviti kameru ovdje da može da se čuje adekvatnije. Znaš najbolje kako treba. Ovo je bila emisija Ne može to bez kabla. Moj današnji gost je bio moj, da kažemo, dugogodišnji prijatelj i drug Bojan Milanović. Jako mi je drago što smo snimili emisiju. Najzad, gledajte nas ponovo. Sljedeće nedelje ova emisija će biti verovatno puštena 11. oktobra. 18. oktobra očekujte novu emisiju. Pozdrav za celu Srbiju, pozdrav za dijasporu. Živi bili i svako dobro vam želim. Bežični, znači bežic. To ti je to što ti kažeš kabel, beskabelni. Ne radi to bez kabla. No, kako ne radi bez kabla, što pričaš? Možda, kje tvane, pa ja vas poštujem, ali... To ne može bez kabla. Ko? Ma može bez kabla. Alo! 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 Ama radi, ne zajebaj, molim te, radi, nego ja ne znam kako se pali ovo kino. Pa ne može se upali bez kabla. To ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Radio 2.